kaži ti meni, brate moj, da li znaš ko ima više titula šampiona Nemačke? Bayer iz Leverkusena ili Rapid iz Beča? Pa vidi, sad ću ti kažem da znam po prostoj logici. Ko nikad nije bio. Da, Leverkusen nikad nije bio, a ovi su možda bili kad je bio ovaj nacizam i tako dalje, i onda su igrali tu Bundesligu kao Austrijanci, nema veze, jel? Pripadnici Trećeg Rajha i bili su prvaci. Rapid iz Beča ima više titula nego Bayer iz Leverkusena. Da. Kad je počeo rat, 1941. Rapid je tada 30. bio najbolji tim u Austriji ubedljivo. I onda su ih zvali, ajde da kao malo pojačaju Nemačku ligu. I osvojili su ligu, 1941. tako što su dobili Schalke u finalu. Igralo se po grupama i onda polufinale i finale dobili su Schalke 4-3. Finale igrano istog dana kada je Nemačka izvršila onu čuvenu operaciju Barbarossa. Sovjetski savez. Invazije Sovjetskog saveza. To je 22. jun, čini mi se. Tako je. Istog dana. E sad, ajde, tu su dve stvari interesantne. Prvo, ajde, što strani klub kao strani igra i Hitler je bio Austrijanac, tako da. Ajde, pa je tu preko veze su ih ubacili, vjerojatno, da igra ligu. Ali, meni tu nešto ništa nije jasno. Dakle, ti si započeo rat, ti si zaratio protiv celog sveta. I ti ladno igraš ligu. To su mladi, zdravi momci koji pikaju fudbal, a tamo otprilike 1,5 milion ljudi izginulo samo u toj invaziji. Pa igrali, nisu jedini koji su igrali lige u to vreme. Musi i NDH prvenstvo. Pa dobro, ali ajde da kažeš ovde nekako, znaš, ti si napao mislim, znaš, nekako mi je to potpuno suludo, to je. I samo nisu igrali od 45. kada su potpisali kapitulaciju i 48. su već nastavili ponovo igrali ljudi na rani. I 54. su bili prvaci sveta. Mislim, to je potpuno... Potpuno voda. Kratak period oporavka, jel? Da. Dobar ti dres. E, danas je Zambija. Danas malo... Da, ovo je neka gostujuća varijanta, jel? Pa moguće, da, moguće da jeste. Sad je bio ovaj Afkon koji je onako... I tebi i meni jedno vrlo interesantno. Znači, sad nije bilo... Sjeću Cameron, ono, prošle početi, taj je bilo sve, ono, on incidenti. Sad nije bilo, sad je obavljeno, ono će bio dosta okej, tako da nije bilo tih gluposti tog tipa. A Zambija je bila prvak Afrike pre 10-ak, 12, 13 godina, tako nešto, da, 12. Sad su loše prošli, ali interesantno je, njih sad vodi Avram Grant. Da. A pre Grant je bio Aljoša Asanović, koji je tamo bio sa još nekim našim, bio Beograđan Stefan Carević, momak mu je bio radio analitiku. I Asanović je tužio Fudbalski savez Zambije zbog 40.000 dolara neisplaćenog duga. I oni mu kažu, evo ti 25.000 i kao tiću. I on kaže, ne, hoću svih 15.000. Hoću svih 40.000, znači daj, ti imaš 15.000. I oni mu to ne daju. I on ih tuži. I znaš koliko ih dobije na sudu? Za milion. Za milion? Da. I sad, to je donešena presuda negde, ja mislim, prošle godine, krajem prošle godine, i sad moraju da mi isplate milion, zato što nisu hteli da mu daješ 15.000. Oni su rekli, ne, Aljoša nije dolazio na posao. Nismo ga vidjeli u kancelariji, daš. Tako, da, to je, mislim. Znaš li ti, kad smo već kod Zambije, znaš li ti za njihovu tragediju? A, avionsku, da. Znaš li ko je Kaluša Mbvalja? Pa on je bio tada... Ne, on je bio video up, znači oni su igrali utakmicu, to su bile kvalifikacije za svetsko prvenstvo u Americi. I da, i oni su igrali protiv Senegala. I išli su, valjda su leteli iz Gabona dok su se okupljali i avion u kojem je bilo 30 putnika, od toga je 18 članova reprezentacije Zambije, se srušio u Atlantik nakon poletanja. Kaluša Mbvalja, koji je bio glavni igrač reprezentacije, najbolji igrač, tada igrao za PSV Eindhoven u tonoj generaciji sa Romarijom, sa Van Brukelenom i tako dalje, Gerec, ako se sećaš te generacije. Kaluša Mbvalja je došao iz Cercle Brugge, tamo bio je odličan igrač i on je došao direktno u Senegal, u Dakar. Znači,
iz Evrope stigao i čeko ih je tamo i ovi su nastradali. To je bilo 93. 94. Kaluša Valja predvodi novu reprezentaciju Zambije i stižu do finala Kupa Afričkih nacija, a 96. Je bio najbolji na novom Kupu Afričkih nacija, najbolji strelac turnira. Da, da. I bio je taj, znači, dva puta su odigrali polufinale, finale i tako dalje, sve do te 2012. kada je Zambija osvojila taj kup, ali hoću ti kažem, imali su tu tragediju i, nažalost, eto, izginuli su ti igrači i ti ljudi, ali on je uspeo da se sa potpuno novom reprezentacijom samo godinu dana kasnije domogne finala prvenstva Afrike. Mislim da su izgubili na penale od Kamerun ili od neko tako. Da, ne bude crnjak, ali nisu pali u Andima kao Čilanci, pa da se izjedu međusobno, to je strašno, mislim, to je baš filozofsko ono pitanje, kao Urugvajci, pardon, tako je, ali su pali na teritoriju zapravo Čilea, a na šta neće crnjak, oni su bili samo 20 km od jednog napuštenog hotela, a nisu imali pojma, da su znali da su krenuli tamo, to je, mislim, jeste napušteno, ali tu su putevi, to bi kad se otopi naš, ono, preživili bi, to je... Dobro, jezivo. Ali mogli bi u svakoj emisiji da ustanovimo rubriku kako sam izbjegao smrt. Pošto Mandarić je pričao prošle kako je sin od Višaje izašao iz helikoptera, evo sada Vaja. Tako da... Pa da, imaš ti ono, ako ne zaboravimo, sećaš se onaj, mislim da je Kristijan Panući. Dobro. Koji je igrao, bio u Americi, avion koji je poletao iz Njujorka, koji se srušio pre, ne znam kada to bilo, 15-20 godina. Da. I on je propustio taj avion i ostao živ. Isto, isto. Da. I Marko Rosete, niste? Ista priča, potpuno bilo. Da, Marko Rosete, da. Za njega znam isto priču. Da. Da. Mislim da je to čak i isti avion bio. Moguće. Moguće, moguće. Neki Sviserov bio. Bio je Sviser, sigurno. Ove, dobro, šta ima nove, si malo gledao ove utakmice i to... Pa gledao sam, interesantno mi je bilo da gledam ove malo onako, kako bih ti rekao, rasplet u kvalifikacijama. Rasplet u kvalifikacijama, odnosno u ovim play-off utakmicama i sjetio sam se da smo pogodili smo i Poljake i pogodili smo i Ukrajinu i nisam siguran da smo šta smo rekli za Grčka, Gruzija. Grki smo rekli, to smo promašili. Ja sam ba rekao, sigurno to smo. Dobro, malo falo. Ja sam i bilo mi vrlo interesantno i odmah ću ti reći da mi je Gruzija winner. Iz prostog razloga što su uspjeli da se domognu, eto, imali su razne generacije futbolera kroz istoriju i kao deo Sovjetskog savjeza su imali sjajne igrače i posle kad su se osamostavili i kad su imali su neke zaista vrhunske igrače, nikada nisu igrali i sada zaista mi je nekako bilo, ne mogu kažem veliko iznenađenje, ipak se igralo u Gruziji. Znaš, kad igraš na svom terenu, pa imaš mnogo veće šanse nego da se igralo u Grčkoj, recimo. Ali mi je svakako iznenađenje pozitivno u tom smislu da su i bez Kvaraškelije koji je bio povređen i koji ni igrao obe utakmice te u... Pa mislim da se povredio u drugoj, valjda. U drugoj, da. U drugoj igru pa se povredio. Povredio se koji je bio zaista ono, glavni adut, znači bez njega su stigli do ogromnog uspeha, doduše dajde, penali su uvek sreće, tako, ali oni su mi definitivno winner, ali ostanemo u kvalifikacijima. Ali Grci su igrali kao Tore Hagel 2004. Tako je, to je bilo negledljivo. Ajde, u produžecima je posle bilo sve. Tako je, ali mene čudi, zato što su na nekim drugim utakmicama, imao sam priliku da ih gledam, Gustavo Pojedel, tako, je selektor, znači nisu igrali taj Otore Hagel sistem, nego su igrali nešto, nešto mi je bilo zanimljivije. Dobro, taktički ono nešto. Da, ali sad su, ne znam zašto su tako, mislim, okej, Grci jednostavno, čini mi se da će im dugo trebati da se vrate negde na, ne da osvajaju, mislim da više nikada neće osvojiti ništa u futbolu, nego da se vrate, da budu konkurentni. A i ona je bila anomalija, brate, ta Portugalija to... Ali, znaš kako, oni su tada pobeđivali, davali su golove po 1-0 i 1-0, ali da, imaš ono Haristeas, kako se zove. Da, on je... Da, gol i ja i zdravo, mislim, znaš ono. Mislim da je 5 golova, ali je ono, 6, recimo, da 5, tako nešto. Ali hoću ti kažem da je to bilo neko drugo vreme, sada potpuno drugačiji futbol se igra i mislim da to, takav futbol više nema prolaze, da. I opet Poljaci su imali mnogo sreće, mi smo na njih tipovali, ali mislim da je Wales bio blizu da prođe. Ajde, to kad dođe do penala i Ukrajina opet obrnula Island.
I šta znam, mislim, nekako je bilo za očekivati da će Ukrajina da prođe, jer je najkvalitetnije po nekakvim imenima igrača, imaš tog Mudrika, imaš tog ti Zinčenko i tako dalje, ali nisu glatko oni prošli. Pa nisu, sad, ajde, ono protiv Bosne, stvarno oni do prekreta nisu ništa pokazali, bukvalno protiv Islanda, ajde, bilo je tu kao... Bilo je čudo da im je trebalo toliko vremena da se okrenu, jeste. Tako da, ajde, ok, realno su najbolji, ali to mi isto, znaš, to mi je, ajde da nalazim u te priče, ali to mi isto, ljudi ratuju svakog dana, gine, ne znam koliko ljudi tamo, oni koji igraju futbol, tu su navijači, ja ništa ne kapiram. A igra se i liga, znaš. Ja ništa ne kapiram. Ja isto ništa, cijela liga se igra, znaš. Ne znam. Ja kao tu sad kao... Ne znam, daleko bilo, ajde da ne razbijemo glavu na svemu tome. Ali sam gledao dosta ovih prijateljskih. Možeš. Mogu, zato što su... Derbije bile. Zato što su... U Srbiji ćemo malo kasnije. Znači, nema misli da nećemo da je pomenemo. Vrlo sam pozitivno iznenađen. Pazi, to su sad prijateljske utakmice, to je još... Ima mnogo vremena, do 3 meseca zapravo, nije to ni mnogo vremena, ali do evropskog prvenstva. Međutim, vrlo sam pozitivno iznenađen igrom Nemaca i njihovim rezultatima ove dve utakmice. Prvo, gledao sam utakmicu sa Francuskom, naročito drugo poluvreme je bilo nešto što nisam očekivao da će Nemci, posle svih ovih problema koji su imali, oni su, Nagelsmann, od kada je došao u septembru, mislim da su imali jednu pobedu samo, i to protiv ne znam koga, i to su sve neke nerešene, imaju izgubili od Turske do Austrije u prethodnom prozoru i tako dalje, i sad su igrali su zaista dobro, i onda ti kad pogledaš sastav, i sad nije igrao Sane zbog nekih kazni i tako dalje, ima tu još igrača koji će sigurno da budu učesnici, on je dao šansu mnogim debitantima, sve ono što iz Bundesliga, recimo i Stuttgarta, trojica i tako dalje, ali, na stranu to, ti kad pogledaš sad sastav i tako viš da imaš dvojicu igrača koji imaju po 20 godina i koji su vrhunski već sada, to su Musiala i Virc, na tim pozicijama ofanzivnih veznih i tako dalje, kako da nazovemo, i onda kapiraš da bi Nemci ponovo za koju godinu mogli da budu ozbiljna reprezentacija, kad imaš tako dva mlada tamo. Oni su uvek ozbiljni. Oni su taj pad u 2014. pa ih nema. Opet ih se plaši. Ajde, kaži mi, evo, ja ću ti reći kako stoje stvari, ako ne znaš, možda znaš, kod bookmakera trenutno, za evropsku prvenstvo. Kako je tebi? Koji su tvoji favoriti? Pa vidi, sad prije ovih prijateljskih... Ajde, sad 3 meseca, pričat ćemo opet pred evropsku prvenstvo. Da, prije ovih prijateljskih, Englezi su mi bili apsolutno broj jedan. Sad ovo što sam nešto malo gledao, ni na što nije ličilo. E, sada... Brate, ja bi Špance tu opet stavio jako, jako gore. Znači, Engleska, Španija, pa bi sada Nemce stavio treće, Francuze četvrte, pa onda, tipa Belgije i tako dalje, recimo. Znaš, kako stoje stvari prvih šest do pre, pa koji dan sad, to se vjerojatno menja. Francuska, Engleska, Nemačka, Španija, Portugal, Italija. Meni Italijani nisu. Kao zvanični prvaci Evrope, moraš da ih ispoštuješ, ali nisu ni onda bili, pa su bili, pa su uzeli titul. Ja mislim da su Nemci kao domaćini, pa tu su, možda su među 3 favorita, ali to je evropsko prvenstvo, prisjeti se ovih evropskih prvenstava ranijih, uvek je mnogo iznenađenja, ima mnogo, ima, čini mi se da na evropskim prvenstvima ima najviše tih iznenađenja. U osnovnom pogled, tebi su samo Španci uspeli 2008. i 2012. da vežu. Posle toga niko nije vezao. Portugal, koji je bio Italijani, pre toga Portugal, pre njih Grci, znači pre Španaca Grci, znači sve različite reprezentacije osvajaju. Tako da ne bi bilo iznenađenje da opet to neko, mislim, ne mislim sad da baš moj, a što se tiče prijateljskih utakmica dalje, gledao si Srbiju? Srbiju sam gledao, osim da ti kažem da... Ja sam gledao 60 minuta. Vidi, ja prijateljske utakmice po defaultu ne volim, ne gledam. Ja ću uvijek, znači gledao sam kvalifikacije, ove, to sam gledao, ja ću pre da gledam, evo, kunim ti se, Servet St. Gallen. Prvenstveno. Prvenstveno nego što ću da gledam Španija-Brazil. Mene to ne rade, jednostavno prijateljske utakmice me ne rade, valjda imam taj, ako nemaš ono cilj zašto se boriš zaista nešto konkretno, to je meni,
ajde, vrlo često se dešava, recimo baš ta utakmica bila sjajna, 6 golova, ali nekako, i zato moram da ti priznam da sam onako to onako poprilično ovlaš ispratio, a mi smo nekada bili, seća se ono nadimak, prvaci sveta u prijateljskim utakmicama, dakle, kako smo se zvali. Više ni tu nismo ni prvaci sveta. To je neko drugo vreme, a sad u poslednje vreme prijateljske utakmice nam dođu u glave iz prostog razloga što čini mi se da ih shvataju zaista neozbiljno, da ih treba podhitno ukinuti i utiču na bar kad su naši u pitanju, treba ukinuti, jer utiču i na atmosferu u narodu, utiču na pre svega... I u samom timu mora da utiče loše, naravno. I gubi se na samopouzdanju. Naravno. A plus se gubi na onim čuvenim bodovima, fifinim, i ti padaš na tim rang listama. Te rang liste mogu ti budu, pričali smo o tome, mogu ti budu vrlo bitne za nekakve žrebove u budućnosti i tako dalje. Te priče kao, to treba da vidimo šta ne valja, to mi ne pije vodu. To jeste po defaultu možda kao dobra stvar, da isfilterišeš neke stvari, da znaš ko ima mesto, ko nema mesto u timu, ali realno, više gubiš nego što dobiješ. Ti smo prošli petak pričali o Rusiji, a ovo sada protiv Kipra, meni to još gore bilo. Dakle, sve u svemu još gore, jer Kipar je u ovom trenutku za jednu klasicu iznad Gibraltara, Andore i San Marina. Bukvalno za jednu klasicu malo iznad gore. Za nijansicu. Za nijansicu, tako je. Dakle, to je San Marino koji je, by the way, trebalo dobije prvu utakmicu, međutim 0-0 protiv St. Kitts & Nevis, za malo da dođe do pobjede. Ali, da ti kažem jednu stvar, kada ti igraš takve utakmice, ti igraš recimo dve, pričali smo i to smo pričali, obično neko uzima jake rivale, neko uzima da vidi gde je, neko uzima već sada simulira protivnike i tako dalje, slične, dakle, reprezentacije. Ti igraš dve političke utakmice u pripremnom periodu. Tako je, brate. Igraš političke utakmice. Uzu si neke pare, okej, sve to u redu, sve to legitimno, ali igraš političke utakmice. Igraš sa Rusijom, koja ni sa kim iz Evrope ni igrala, ne ulazim uopšte ni u šta, ali hoću da kažem, samo fakte nabrajam. I sa Kiprom koji, eto, zbog nekakvih, verovatno, trgovina na državnim nivoima i tako dalje, da i to ne ulazimo, ali svašta se priča. Tako da igraš sa Kiprom. Mogu si da izabereš neku reprezentaciju, da vidiš tu gde si, da probaš. 3 meseca do Evropskog prvenstva ti ćeš igrati sa Švajcarskom i Austrijom pred Evropskog prvenstva, već tada ćeš imati taj kostur ili ćeš već i objaviti spisak i tako dalje, i tako dalje. Znači ti tu već znaš na koga računaš, ti si sad mogu da iskoristiš priliku da nešto uigravaš i tako dalje, ali... Da. Pazi, znači, potpuno ulazeći u političke bilo kakve, to zaista ne, ali i opet i tu čačkaš mečku. I tu sada opet ono, stvaraš negativan imidž na taj način. Je li tajming za tako nešto? Naravno. I Zvezda Zenit i sve. Mislim, znači, to apsolutno nije vreme. Mislim, sad će neki da kažu kao, aj, da je to, da je prijatelj i tako dalje. Prosto, neki malo treba mozga. Malo treba mozga u nekim situacijama. Sasvim sam saglasan s tom, ali, znaš, jednostavno, dobro, brate, kakav savjest, to je loš. Ma, ne, naravno, sve to stoji i vidi, ne samo kakav savjest, znači, ako smo već krenuli tu temu. Kako sve? Fudbal ti je uvek bio i bit će, i ne samo u Srbiji, ne samo ovde, nego i u inostranstvu, odraz stanja u društvu. To je bilo i pre 50 godina, to je i sada, manje ili više, plus, minus 5%. Znači, da ne pričamo dalje. Ne pričamo o uspesima, nego prosto o tome kako situacija... Tako je. Da, slažem se. A sama, sad neću da ulazim, naravno, mislim, nemam ni dovoljno struke u sebi, verovatno da bi sada pravio neke taktičko-tehničke analize, ali ono što je potpuno vidljivo, da ne postoji nikakav sistem igre reprezentacije. Dakle, tu se igrači na terenu dole ne znaju šta treba da radi. Naravno. Znači, to je bukvalno, jednom rečju, raspad bilo to proti Kipra i trebalo drugom poluvremenu da nam daju bar 2 gola. I to je ono što zapravo najviše brine. Znaš šta mene brine? To si upravo sasvim... Izvini, sam što ti kaže, a i gol koji smo dali, zato što se ona petica kiparska sagnula prilikom to. Znači, to ono čudo, da sam ja selektor, pa taj mi više ne bi prišao reprezentaciji u životu. Ej, on stavno, jeste Samardžić to na brzaka izao, ali on je tu u živom zidu i on se ovako sagnuo i lopta tačno tu proleti, dođe do Sergeja i čovjek da gol.
Pa brate, možeš da to da uradiš, da te ne pogodi lopta, da te ne zaboli. I eto, i tako smo dali gol na to foru. Ali na stranu, taj gol, znaš šta, i na stranu te neke, kako si rekao, taktičko-tehničke situacije, meni je prvi mah bilo sve jasno, odnosno bode oči kad vidiš taj njihov voljni moment. Kad su prijateljski... Kad ga ne vidiš. Kad ga ne vidiš, zapravo. Da. Mislim... Da. Ono. I meni nije jasno zašto igrate prijateljske utakmice ako vas mrzi. Da, mislim... Dobro, lepo si rekao, uzeli su pare. Nema. Da, uzeli su pare. Gotovo. Sami uzeli su pare. Znači, tako, kažeš igračima, kaže, e, ajde zvaću onda opet ono... Ne znam. Bar će da trče da se bori. Trče neki koji će se dokazivati. To je posjeći na jednu situaciju, ali sam ti anegdotu pričao, ali morate ja pričao sad kad već reprezentaciju pitalja, ali dešava se davno u SFRJ. To je period ono Toza Veselinović, pokojni, koji je bio selektor pre onog Vradanovićevog gola i tako dalje, tu negde njegov početak mandata ili, mislim da je 83. godina, ali pre, ili druga ili treća, ali dakle, pre kraja tih kvalifikacija koje su tim Radanovićevim golom okončane uspešno. E sad, igra se prijateljske utakmice u Rumuniji. Isto tako nešto sa Rumunijom. I to je, znači, apsolutno tačan podatak. I sad to zavisno, neki su mu otkazivali, neke nije zvao i tako dalje. Je to ono sa 10 golova? Ne, to je to kvalifikacija. To su kvalifikacija, to je 77, to je 64, to su kvalifikacije za svetsko prvenstvo u Argentini. E, ovo je prijateljska utakmica, mislim da je bilo 1-0 ili 1-1, nije ni bitno uopšte. I sad su oni došli na aerodrom. I na aerodromu, onaj stari aerodrom, sad ne znam kako se ti sećaš, ja ga sećam, i mama radila na aerodromu, i znači, stari onaj aerodrom, i sad tu imaš one šankove. Za šankom sedi Slobodan Batričević, bek OFK Beograda. Ne znam da se sećaš, da. I oni ga vide tamo šta radiš, ništa, došlo da ispratim neke. Kaže, hoće samo u Rumuniju, imaš pasoš, imam. I čovjek krene, nije bio na spisku, ali je krenuo i odigrao 10-15 minuta, razumeš? E, tako, to me posjetilo sad na ovo, znači... Pa vidi, mogli su da uzmu bilo koga sa aerodroma, da povede tako, isto bilo. Tako, znači, on se zatekao tamo, je, gdje si šta radiš, kao, evo, pratim neku odliku, ajde, kaže, samo u Rumuniju, ajde. Znaš šta me još više brini, iskreno? A ko će posle njih da dođe? A šta se dešava sa klincima? Ovo, U21, U19. Pa jedan tračak nade se javio u 17. Oni su uspeli da se plasiraju, jes. To su kadeti, to stvari. To su kadeti, ali za dve godine su juniori. Znači, taj sledeći ciklus oni igraju kao juniori. Mladi i omladinci, to da, je da, ono, da. Ono što smo gledali, da. Ono je zaista, ajde, bio nam je, inače danas nadolazi Mažić, gospodin Milorad Mažić, malo da pričamo, živi, malo, no imaće tu Milorad ovdje, znaš. Da. Šta da kaže, ali eto, Ljubinko nam je bio selektor mlade reprezentacije nedavno, koji je pravio planove da može da se prođe, ali ti planovi su bili kao Ukrajina utakmice protiv njih, a ovo Luksemburg, Severna Irska, kao to ste računali. Jedan bod iz te dve utakmice uzmeš, dakle, to je... Ja ne znam što... Meni nije jasno kako može neko izgubiti mlade reprezentacije Severne Irske. Ja mislim da tamo, kako ja pratim fudbal ceo život, tamo... Kad se pojavi Severna Irska, nisam mi znao da nije mlade. Mi su i oni izgledali kao, znaš, ono, 35+. Vidi, oni su dali, valjda, dva gola, sad neki podatak, neće biti možda potpuno tačno, ali dali su dva gola na prethodnih 6 ili 7 utakmica, a nama su dali dva gola za nekoliko minuta, malte ne, i pobedili nas. Lepo smo se dotakli, samo da im, apsolvirali smo tu priču, samo da im dotaknem, da im prišim etiketu luzera. Pošto da. Sam, je li U21 ili uopšte mladi futbol? U21. Da, zato ali... Zato su propustili kakvu takvu priliku protiv ne baš ekstra jakih... Kakav eufemizam, brate, Luksemburg i Severna Irska, ej, pa je, da. Čistra. Ali znaš što još, Gojko, ta utakmica je stigla u Leskovcu, je tako, Leskovcu je stigla. Koliko je bilo ljudi na stadionu? Je bilo 2000, recimo, ili tako nešto. Pa majko mu je. Pa, znači, gde je to neki novi stadion, ono kao, ludilo, kakav je stadion, ono što je otvorio. Pa, ono utakmica sa Bugarskom, čini mi se... Davali besplatne karte ili dovodili dečicu neko ili tako dalje, što je iz okoline, iz Jablaničkog okruga i tako dalje. A znaš koliko ljudi bilo u Solin, utakmica Švedska, Albanija, prijateljskoj utakmici? Da, 30. 50.000 ljudi. Švedska ne ide na evropsko prvenstvo.
užasni su. Dakle, ništa ne urade. I 50.000 dođe prijateljski utakmica protiv Albanije, ej. Koliko je došlo kipar Srbija? Pazi, to ne govori samo o zapravo koliko je kipar loš i koliko nije nepopularan, nego govori o popularnosti protivnika. Isto toliko. Pa naravno. Znači, sve je, sve je toliko loše, sve je. I onda ovo u 19, momci uzmu bod protiv Grčke i to dali ono golu. Mi su zato i uzeli ove dve prijateljske utakmice, odnosno sve četiri prijateljske u ovom ciklusu, dve u martu. Igrali su ovu, ajde, u Rusiji je bilo, zbog situacije Rusi odvikli se da gledaju nekog, ono, iz Evrope, pa su došli, bile ljudi. O Kipru neću komentarišem, ali su naredne dve utakmice isto tako u Savezu planirali da igraju van, imajući u vidu taj moment, jel? Nedolaženje na stadion. Igraće protiv Austrije i Švedske u gostima, gde će imati, sigurno, u Beču će imati ili u Austriji, gde god igraju ogromno, a i u Švedsku će imati, verovatno, ja mislim da je jedna od tih utakmica u Nemačkoj, bar jedna od te utakmice u Nemačkoj. Ali dobro, nebitno. Hoću samo ti kažem da, i o tome smo pričali isto sa Ljubinkom, o tom trendu odlazaka rano i tako dalje. Gledam ovo U19, ovu decu. Od njih koji su igrali te utakmice, dakle, izgubili od Danske 3-1 ovde, izgubili od Portugale 4-1 tamo i protiv Grčke 3-3 jedva dali gol, nešto na kraju izinačili. Od te dece koje su igrala, pa sad ajde, ne znam procentualno, ali bar 50% je ne igra u našim klubovima i više, od 50% u stvari sigurno. Naravno da, ako eventualno igraju, oni igraju za neke B timove, Atalante ili tako nešto, golmani, Lijeskić je u Gentu, Veličković je u Benfiki, nisu momci minut branili za klubove, naravno, u ovoj sezoni. Oni su sada branili. Dakle, ta deca odu tamo. Mi možemo da pričamo o nekom boljem sistemu rada u tim klubovima i tako dalje, ali utakmice su najvažnije. Oni ne igraju. Oni ne igraju fudbal. Oni dođu, igraju za reprezentaciju i to su utakmice koje igraju. I to je pa to je katastrofa, to je kraj. Jeste katastrofa. Evo ti mali Baždar koji će dođe, verovatno sad na leto. Bez. Zato što treba im Kinta, bolje sad da ga prodamo, da ne razmišljamo šta će biti za godinu dana, ne daj Bože se povredi, ovo je bolje sad sigurica, evo reprezentacija, utakmica da mu malo digne cenu, kao Pixi čini i tako dalje. Tako su ti digli, vidi, tako su ti prodali i u Zvezdi, i Mijekovića, Ljekovića, pričali smo o tome, tako, te Lazetića. I Lazetića i tako dalje. Mislim, to prodaju sada, čim se neko pojavi, ko malo ima... Pazi, Kahvića malog, koji je fantastičan, u svojoj generaciji bio fantastičan. Prodali ga... Da se radio na turnirima na Zlatiboru, je tako? Tako je, pa je bio nešto Izrael, pa Slovenija, pa nešto, to i sad... Dečko Uovki nešto, ok, igra, daje golove, ali to je mnogo bolje, da sad igra, daje golove, nego da ne igra uopšte. Da, ali tako propustiš nekog... Ne znam, ja lično mislim da to treba čuvati i prodavati kasnije. I da mi nemaš niko da mi ubedi da će njemu između 18. i 20. godine da pada cena. A vidi, Gojko, to je sve. Mislim, prvo samo da kažemo, dakle, ti ja smo sada kao ono dva mapetovce, znaš, ono... To ja ću uvijem. Hoću, ali kada dođe reprezentacija, kada dođe evropsko prvenstvo, pa navijeću kao, znači... Ma to nije sporno. Jače od mene, ne mogu razumjeti. Zato se nerviramo toliko, zato stvari... Tako je, zato i penimo ovako. Nije sporno da ću navijati. Naravno ću navijati, navijao sam ceo život, pričao sam ti o tome, mislim, i to je potpuno jasno. Problem je u tome što se ovde, znači, ništa ne radi, ono, kako bih rekao, transparentno. Ne radi se ništa normalno. Ni u jednom segmentu, znači ti ne možeš, ono, kao da imaš, okej, selektor ima odgovornost, on se pita za neke stvari, savjet se pita za neke, ali kod nas je sve to nešto, od uvek je bilo to. I to je problem, što ti ne možeš da kažeš, e, izađeš i kažeš, e, dođe predsjednik savjeza, pitanje je kako se bira predsjednik savjeza, znači i to je jedna priča. Pa znamo kako se bira. Da, ali dođeš i kažeš, e, mi imamo to, ili ne mora predsjednik, generalni sekretar kaže, ako već nije selektor, nema potrebe priča selektor. Znači, nekad je bilo u ono vreme, kaže, imamo Miljan, Bata, Bulatović, pokloni, tako da, ozbiljnije se radilo, veruj mi, u tom nekom smislu. Imaćemo to i to. Sad, da li je bilo uspeha, nije, to je potpuno druga stvar, ali... Sistem je postojao. Sistem je postojao.
Znači, ti sad kao igraš ovo, igraš, znači, ti neki... Pa ko je držao ono... Hrstajić je držao konferenciju na benzinskoj pumpi? U šator. U šator. Pa daj, bre, ne, mislim, znaš. Znaš, da. Mislim... E, a hoću, kaži mi, šta misliš o... Sad pričamo o tim našim klincima, znaš. Jade, to su sve deca, ima dobrih, ima stvarno talenta u toj mladoj reprezentaciji, ima stvarno, što kažemo, bisera. Ali pogledaj ti ovaj, Endrika, koji da gol Englezima jedini, 17 godina. Pogledaj Lamina. Da. Pogledaj Kubarsi, Lamin ima 16 godina. On već igra standardno za reprezentaciju Španije. E sad, meni je to onako malo s jedne strane, iskreno da ti kažem, imam tu malu odbojnost. Zašto? Imaš primere, imaš Fatija, koji sada u Brightonu ne može da se dozove dečko. Da. Dakle, prvo mora iz Barcelona, sada u Brightonu uđe nešto, odigra, ništa, to u principu ni našta ne liči. A bio je kao veći talent i od Lamina čak. Dobro. Imaš ovo decu i dalje Pedrija, Gavija, koji su takođe sa 16 godina igraju u Barsi. Ajde, igram slučaja, Barsa naravno forsira tu, ovaj, tu fudbalsku filozofiju, ali oni su sada povređeni, Gavi pogotovo, ovaj, to su preveliki napori, to je preveliko ludilo za tako mlade organizme, i fizičke, i mentalne. I plus psiha, ali telo pre svega treba takve napore za 16 godina. Zar nije rano, bret? Formirano. Zar nije rano, 16 godina, on igra standardno za reprezentaciju Španije, koliki da si wunderkind, čekaj polako. Ajde, baš me zanima šta će biti sa njim, sa Laminom recimo i sa još tim nekim, nekoliko tih fudbalerima koje smo pominjali, ima ih još naravno. Znaš kako ti, mislim, ti polaziš od toga da imaš kao, hoćeš da budeš, imaš profi karijeru, znači, treba trajati u tom futbolu, znaš. Naravno. Danas... I to do 35. 6. Danas igraju, tako se... imaš primjer i do 40. da igraju, ali daš 20. Ako ti pođeš sa 15. 16. da igraš takve utakmice tog intenziteta i u tom ritmu i u tom, toj frekvenciji da igraš svaki treći dan tako važne utakmice, onda je to... Do 30. godine, ako izdržiš... Pa tako je. Znači. Tim pre što su to ne samo neformirana tela, nego još više neformirani organizmi, psihološki. Kako će to da utiče na klinca? Kako će da odreaguje sad na sve to? A nisu obično se odrazi loše. Obično deca, to su tineđeri, ali bukvalno su deca, ne znaju kako da izguraju odjednom taj film u kome su se našli. Odjednom je to druga planeta za njih. Skroz nepoznat teren. Znači, daš nešto novo. Nemaš iskustva, nemaš zrelost, ne znaš kako da rezoneš, kako da se ponašaš, kako da sve to procesuiraš, kako da to sve tako prilagodiš da budeš još bolji. Daš, tako da meni to nekako mi se nikako ne dopada najiskrenije, svi pričamo o tim wunderkindima, ali čekaj. Meni, ja mislim da je danas fudbal otišao u nekom pravcu i da to nije dobro za te mlade igrače pre svega. Za njihovo, pre svega, zdravlje, a plus i za razvoj karijera. Jer on može da nestane u 24-3-4 godine, bude ophrvan povredama, ako ništa drugo. Da mu ne usahne taj talent, da ostane pri tome. Ali da se toliko raspadnu kolena ili neke druge... Pa kažem ti, evo i Pedri i Gavi već imaju ozbiljne probleme. A igrali su u svetsko-evropskom prostoru, tako je. To. Tako da slažemo se nekako, mi je to baš onako prema. Vraćaju nam se klubovi, ima nekoliko derbija, si nešto pratio? Pa dobro, vidiš si. Si nešto nadaš nečemu, imaš City Arsenal. City, pa dobro, naravno, ubedljivo, najveći, pa nema nekih velikih derbija. Pa klasiker, Bayern Dortmund. Je li tako? Bayern, stvarno sada, vidiš, to mi je promaklo. Der klasiker, mada prvi put der klasiker koji ne odlučuje, nisu zapravo, na prvom mestu ni jedan ni drugi. Da. Prvi put se desilo posle 13 godina. Je li tako, stvarno? Tako. Vidiš. Da, dobro, pa, ali da, time baš utakmica gubi na ovaj, intenzitetu, tamo znaš ko je prvak. Da. Dobro, ali više čak i važnije Dortmundu, koji se bori za tu Ligu šampiona. A vidi, Dortmund koji se bori za Ligu šampiona i koji ima sad Bayern u Minhenu, pa ima sledeće kolo Stuttgart kod kuće. Da, koji igra fenomenalno. Znači, to su dve, a bori se sa Leipzigom za to četvrto mesto i to je vrlo interesantno. Opet, s druge strane, Bayern i jedni i drugi imaju sad tu utakmicu, pa imaju u međuvremenu će im doći Liga šampiona, jednima i drugima. Tako da, znaš kako, Bayern je te filozofije, tog mentaliteta, da,
Ja mislim da se oni neće predavati dok god postoji bilo kakva... Naravno. Da. Bilo kakva... Pa smo pričali o Nemcima i da, da. Nemačka medicina je najbolja na svijetu. Najbolja medicina. A opet Leverkusen ima... Ja mislim da će Bayern proći jer sam u Ligi šampiona, majke. Moguće, moguće. Ja stvarno mislim. Ali znaš, postoji još jedna stvar. Tebi Leverkusen ovamo, koliko mu treba još? To je sad... Teorijski misliš? Ne, ne, teorijski. Znači, da uđe u društvo, znači, Milana, Arsenala i Juventusa. U smislu? U smislu da završi prvenstvo bez poraza. Aha, aha, aha. U tim jačim ligama. Imao si Milan 92. Gullit, Van Basten i ono. Imao si Invincibles, Wengerov je da, Arsenal. Ono, treći, četvrta. I imao si posle toga Juventus, ono, Buffon, da. Del Piero, Chiellini, Bonucci, Maturi, da. Del Piero već, ono. Ali, znači. Znaš ti recimo da je kraj 70-ih Perugia završila sezonu bez poraza u Serie A? Ali nije bila prvak. Nije bila prvak. To znam, ali su imali 20 nerešenih. Milion. Milion. Bili su drugi na kraju. Milan je, čini mi se, bio prvi. Da. Tako da imaš i te blesave primere, da, da. A imaš i primere, opet, kod nas samo može da bude, da su Obilić i Partizan završili sezonu oba tima bez poraza, sećaš se. I na kraju je Partizan bio prvak, ovaj, zbog nešto, među, nešto, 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 da, da. Ali dobro, ali je priča, lepo se sam radio o ozbiljne lige, da, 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 da. Tako da, ne znam, a ovde što si City Arsenal, pa vidi, tamo je velika, velika borba. Liverpool, City Arsenal, to davno nije bilo tako uzbudljivo. Ne, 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 stvarno, Premier Liga, stvarno, prethodnih godina je baš ono, City je to napravio neinteresantnim, ali ovo sada je baš onako ozbiljno ludilo i možda se desi ponovo kao ono... Misliš ono 2011. Kada je bilo? 11. 12. koja je veš, 12. 13. Da. S tim godinama, pa ono, ja govorim da, da. Ovi, to je... E, još jedna trivija vezana za to. Ovi, znaš koliko je asistencija imao Mario Balotelli u Premier Ligi? Ne. Jedno. I to tu? I to tu. Za Aguero. Za Aguero, za titul. Pa da, eto to. Why always me? Znači, je stvarno, to stvarno su, nešto to sa tobom. To su ne, one stvari kada ti se nešto otvori i ti sad, mislim da smo pričali to u prošloj, znači, nije bitno, imaš jednu ili dve šanse u životu da uradiš nešto i ti to uradiš i ostaneš zapisan. Yes. Znači, neko radi, ima, nemam pojma, 80 asistencija, da. Nijednu mu nisu zapamtili, ali o jednu da. Jedinu ćeš da zapamtiš. Dobro, Mario ne zna, dobro, da, buće, njega, da. Ne zna da buće marker, znaš, ne to je već marker, malo teže, ali... To je problem, da, da, da. Ja, ali ti dresovi, ovi, to je... Da si vidio dres što će igrati Srbije? Ne. Pa predstavili su dresove, vidi, meni dres sam po sebi stvarno nije loš, u principu, ovako. Onako, sveden je i mnogo mi je lepši nego ovaj prethodni, ali znaš što je problem? Puma je napravila dresove za pet reprezentacija potpuno jedno iste. Iste. Da. Kako to može, bre? To je Puma i ovo što je pravila prethodnu... I prethodni put je bilo, tako je. Za svetsko prvenstvo je također imala, pa su imali problem. Znaš kako to može? To može tako što neko ko je zadužen u to... Znači, znaš kako bi meni Puma mogla da dođe s takvom... da sam ja neko ko se pita u savez, znaš kada bi, ja bi vratio. Ali vidiš još pet reprezentacija... Vratio, ne bi, pet, ovo mi ni, ja nisam Poljska, da. Rekao bi, ili ja nisam ta reprezentacija, ja sam Srbija, ću obeleži nekako, ono, znaš, da po nečem budem prepoznatljiv. Ne znam šta ti kažem, evo čekaj da vidim, baš imam ovde, znači mi, Švajcarska, Austrija, i ne mogu da promeniš dve reprezentacije, još dve reprezentacije imaju potpuno isti dizajn. Potpuno isti dizajn. Znači, niko ne bude računao o tome. I to su četiri crvena kao glavna. Znači, ti proizvođača, da ih ne pominjamo i ne reklamiramo, ali ti proizvođača ne možeš da kriviš u tome. On će napravi još šta. Znači, ti si, ja kad ti šijem nešto, pa ja ću ti kažem, dođi na probu. Je li tako, da sam krojačica, je li tako? Pa naravno, je. Pa doći ćeš da probaš, pa ti će kaš, čekaj, neću tu, taj deze, neću to, neću ovo, ne znaš, ono. Tako, oni će da te odrade, njima je lakše ovako, idemo. Valjda neku u tom marketingu saveza ili ko već, jebote se, znaš mislim. A znaš što je što interesantno? Odlučuje se. Nemačka je od 2027. ostavlja Adidas. I prelazi na Nike. To je nešto nevjerojatno. Moguće. To je revolucija. To je revolucija, stvarno. To je skroz revolucija. Znači, ja ne mogu da verujem. To je šta je to bilo, kako su se podžapali, ne znam, to mi je nevjerovatno.
Pa mi izgleda da je, znaš, nasleđe braće... Adi, Das. Adi, Das. Znaš, ali vidi, okej, to je sve... Otvaranje tržišta. Kako bi sad ti to... Pa mislim da je to zapravo ključna stvar. Ipak je to, naš, malo Ameri, naš, malo će to da pogoruje tamo. Mislim, otkud znam, ako njima treba, valjda im treba, znaš, ne znam kako to funkcionira. Ali dobro, znaš šta, kako, mislim, to će biti opet ono... Posle toliko frapantan podatak, znaš, posle toliko godina Nemci ne igraju u Adidas i u Pumi, znaš. Da, a što se tiče derbija, da, dobro, dakle, City Arsenal, naravno, mislim, okej, naravno, ipak je City blagi favorit, tako, na toj utakmici, kod kuće i sve to. I, znaš kojim još derbi pada, onako, pa Hajduk Dinamo? Hajduk Dinamo, naravno, Hajduk Dinamo, i to je vrlo bitan derbi za ishod tamošnjeg prvenstva iz prostog razloga što ako Hajduk dobije, moguće je da Dinamo ne bude prvak. Mislim, tu je i Rijeka, naravno. Rijeka je prva, ali Dinamo ima utakmicu manje. I Dinamo ima utakmicu manje i bod manje od Hajduka sada. Sa tom utakmicom koju odigra ima bi više. I ako dobije u Splitu... Jest. Prilazi Rijeci, recimo, na bod ili tako nešto. A ako Hajduk dobije, onda Dinamo pretiče i on Dinama, prilazi Rijeci i bit će tu vrlo interesantno do kraja. I to je ono što smo pričali. Znači, jedno interesantnije, mnogo interesantnije prvenstvo kad imaš koncentrisan kvalitet na manji broj klubova. Naravno. I apsolutno ne vidim razlog da neko ovde ne kaže, e, ajde, pošto mora da se donese zakon 2-3 godine unapred, kaže, ajmo, 28. igramo po tom sistemu. Šta čekate, ljudi, više? Da, da. Znaš, da se svaki lokalni šerif ili lokalni onaj biznismen nagradi ili za lojalnost i tako dalje. Pustite to, daj da, ako stvarno hoćete da ova zemlja ima prosperitetan fudbal ili da nešto se dešava, nekakav napredak u toj ligi, dajte, skratite ligu, bre. Skratite ligu na 10, maksimum 12 timova. Ali dao si, brat, zapravo si da odgovor, rekao si, ako zaista želite. Pa da, ali ne žele, očigledno. Pa da. Inače, sve to stoji. Sve te lige. Ajde, u Škotskoj opet imaš ipak preveliku koncentraciju na dva kluba, znaš, pa tu to ne vredi, ali evo ti Grčka. Ali tamo imaš 10, znači, okej, okay, 10 klubova ima, jasno. Ali mnogo su, znaš, oni Grčka su koji ima Premier lige, malo. Da, Grčka koja ima, dobro, koliko ima, 12 klubova, pa nisam se siguran, ali naprave tu taj play-off posle, taj play-in. Pa naprave. To je ludilo onda bude tamo, stvarno, baš bude kako treba. Naprave, to znaš, da ćeš ti, da imaš razliku 40 bodova između prvog i drugog, si imao, ne, znaš, daj, ko će to da gleda? Aj, realno, ko će to da gleda? Znaš, kad imaš, posle kukaju, što dobio malo para od televizije, od TV prava. Pa da nije ovako kako jeste, da nije diktirano da se da određena svota bez obzira na odnos cene i kvaliteta, ne bi dobili ni to kakav je kvalitet. I kakav je dramaturški moment prvenstva već unazad 10 godina. Dajte, bre, da gledaju ljudi fudbal, bre. Da se to... Ti uzmiš ono, uzmiš sad one stare albume i vidiš ono omražena Jugoslavija koja ima ligu, pa vidiš, aha, prvak 8 poraza, znaš, i tako dalje. To ti je kao, naša liga je kao serija koju počneš da gledaš i u prvi 10 minuta prve epizode već znaš ko je ubica. I znaš ko je dobar, ko je loš, sve znaš, aj kao gledaj tu seriju do kraja. Da, mislim, to su neke stvari i sad ti ono kao, vodiš, ne vodiš, sad kao, znaš, ovo je veliko deo. Ovako ćeš imati, sve što smo pričali sa Lazetićem, znači ovako ćeš imati koncentrisan kvalitet. Igraćeš ti klubovi poput TSC-a, Čukaričkog će igrati svaku utakmicu jako. Da. Sutra kad izađu u Evropu neće baš da izgubi od nekakve Omonije ili nekog tamo osrednik kluba. Pa Voša je izgubila dva puta da pojela. Da, dobro, Voša je izbacivala i Sampdoriju svoje vremeno, mislim je tako svoje vremeno, da. Ali da, ali, znaš, kad imaš ti kontinuitet igranja prilično jakih, zahtevnih utakmica, ti ćeš i u Evropi da imaš pod tim iskustvom. To smo baš slažiti, ćemo lepo objasniti. Tako je, pa da. Jeste. Znaš što ti kažem? Pa mislim, ne znam, u svakom slučaju radio se povratku ovih utakmica klubskog fudbala. Ja znači morati da radim, ali i ti isto. Ali mi nekako...
Ne, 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 nema, nema, bez toga, ne. Bez toga je, baš fali, baš, ovaj vikinec sam bio kao... A pa interesantno je to, ja uživam kad je svetsko ili evropsko prvenstvo. Da. I to je okej, okay, tih mjesec dana i to je, znaš, gledaš svetsko ono kao... Ali ovo kad su ovi prozorčići, ove kvalifikacije, reprezentacije, kad igraju, jel čekaš kad će kraj? Jel kad će liga, znaš? Jeste. Čudno. Dobro, da, dobro, sad će biti, ovi, super je što će posle završetka liga biti evropsko prvenstvo, bit će olimpijske igre gde fudbal nije naravno toliko važan ovaj deo. Francuzima jeste. Francuzima jeste, tako je, ali nema veze, to je toliko veliki sportski događaj da će da te puni šta god, tako da će ovako da prođe leto i evo ti ga počinje nova sezona u svim ligama, tako da ćemo lako da preživimo. Ove, prošli petak smo pominjali Nottingham Forest i ono što su radili, u međuvremenu je umro Larry Lloyd, koji je bio da, deo te ove sjajne generacije, tako da ovi baš mi onako... Ovi... Da, eto, napuštaju nas neki... Možda bi mogli jedan termin u ovom kafiću da odvijemo za tako neke ovi, koji su nas pustili ili... Kucamo na vrate pokojne Hasove. Pokojne Hasove. Pa ne, znaš kako ono, kad je, gledaš dodalo Oscara, dobro. Pa kad oni imaju onaj deo, uvek imaju ko nas je napustio između dva Oscara. I onda daju neki naš, tu su i montažeri i producenti i tako. Ali svi ljudi koji su značajno uticali na razvoj filma, koji su umrli od Oscara do Oscara u posljednjih godinu dana. Mislim da bi mi mogli tako... Ubrate, od Oscara do Oscara, znaš kako to zvuči danas? Pa dobro, ali bi mi mogli daš ovde. Od Oscara, misliš na Oscara? Mislim, pa dobro, to ne ulazimo sad, rekli smo nećemo u politici. Nećemo u politici. Od Oscara do Oscara, jo. Ali dobro zvuči od Oscara do Oscara. Dobro zvuči. Dobro, nećemo baš toliko crni da budemo ono... Dobro, i nema ništa više tako od ovih velikih jačih derbija, ali sve jasno. Dakle, ovdje imaš Real koji je prvak sigurno, ovdje imaš Inter koji je prvak, ovdje imaš PSG koji je prvak. Ovdje je Leverkusen nadomak i samo u Engleskoj nije... Da. Daš. Ajde, u Holandiji isto se jasno odavno, potpuno PSG i u Srbiji još nije jasno. I da, manje više svuda sve... Ove... Da, ali bliži ste završnice Evrokupova, to mi je nekako interesantno, o tome ćemo da... Ovo malo da pričat ćemo, znači stvarno su utakmice, baš je onako, vrhunski, baš je bombona će da bude. Kad nam dolazi Mažić, evo ga, ajde. To je to. Milorade, dobrodošli. Fudbaleri obično ovako zađu u kafić, sudije prvi put. Tako da, eto, baš imamo lepo zadovoljstvo. Šta pijemo? Šta pije sudije, stari kaficu? Kafica, jedna kafa može. Jedna kafa dolazi. Pre nego što započnemo ove ozbiljnije teme. Kafica i voda. I voda, da. A kaže Viško, ne dolaze sudije, pa ne... Postoje sudije koje su rado viđene ovdje poput vas, a postoje sudije, verovatno, koje i ne znaju da postoje ovaj kafić, a i nisam siguran koliko bi ih prihvatila i o tom potom. Kako je u Rusiji, što se sudija tiče? Pa što se sudija tiče, da, ide svojim nekim normalnim pozitivnim tokom. Moram da naglasim da smo mi, ajde, Ruski savez ili suđenje u Rusiji preuzeli prošlog leta sa mojim ekipom koja nije mala i internacionalna je. Neki je miks ljudi iz raznih zemalja, iz Srbije, iz Italije. Imam jedan ekspertski panel, od njega možemo spomenuti kasnije, koji po meni je možda jedan, ajde da ne kažem da je najjači, koji je do sad bio na svetu, gde je prisutan Turčin Čakir, Uzbekistanac, Ravšan Irmatov, po meni najbolji sudija, azijski sudija u istoriji, sa tri svetska prvenstva i sa najvećim brojem osuđenih utakmica na svetskom prvenstvu. I novi član je Nestor Pitana, koji je sudio u finale svetskog prvenstva 2018. u Rusiji, negde gde smo se mi tu s njim bili u konkurenciji, negde na početku. I... još uvek pregovaram sa jednim članom koji je napravio isto jednu fenomenalnu karijeru, pa tako da u narednih par meseci mislim da će on postati član. Suđenje u Rusiji ide u dobrom smeru, takmičenje je vrlo izazovno i naporno,
budžeti klubova su ogromni, raspon budžeta je velik, ali između najvećeg i najmanjeg budžeta, ali moram da navodim podatak da najveći budžet u Rusiji je 300 miliona po sezoni jedna ekipa ima, ovo ima i 200, najmanji je budžet oko 25 miliona. Tako da sva ona infrastruktura koja pokriva i koja je zaustavština onog organizacije svetskog prvenstva 2018. Tako da sa nekim novinama smo krenuli, više nego što sam zadovoljan posle prve polusezone. Očekivao sam možda da će to ići malo sporije, ali za sad idemo u dobrom pravcu. Milorade, jedno ljudsko pitanje. Kako je sad u Rusiji? Kako funkcioniše sve to? Kako funkcioniše sport? Fudbalsko takmičenje, tako pa ja zbog... gledam iz... Znamo zbog čega, da, ja, gledam, ja to posmatram iz ugla fudbala. Ja sasvim normalno i putujem po Rusiji, gledam utakmice, 3-4 utakmice uživo, gledam svako kolo, zavisi koji se igraju u Moskvi ili koje mogu da pokrijem iz Moskve zbog vremena ili zbog putovanja. Kontrole su rigorozne na stadionima, da bi ušli na stadion morate da imate Fine ID. Prosek negde između, za svako kolo između 10 i 15.000, to je prosek za svaku utakmicu. Je sad imate utakmice, pre dve nedelje se igrala utakmica u Sankt Petersburgu, Zenit, Spartak, bilo je 60.000, skoro 60.000. Dobro, derbi bio veliki, da. Velik, da, Krasnodar je uvek imao, pogotovo dok je Ivić bio tamo i dok su oni bili lideri šampionata. Prosek je uvek bio skoro pun stadion, tako da u Moskvi je prosek nešto niži zato što ovi ultrasi ili kako god Spartaka, CSKA, Dinama, Lokomotive neće da dolaze na stadione zato što neće da apliciraju za Fine ID, jer vi bez Fine ID-a ne možete da uđete na stadion, ne možete da prođete rigorozne kontrole. A to je zbog ove situacije uvedeno ili pa, to generalno... To je generalno uvedeno još pre ove situacije, to je neki trend gde su u Evropi, to je negde uvek nailazilo u svim zemljama kad bi pravili retrospektivu. Na primjer, Italija je tu uvela pre nekih 10-15 godina, to je bilo godinu, dve dane negde otpora kod navijača. Da pojasnimo samo, to je zvanična registracija navijača. Zvanična registracija, da bi vi ušli, vi se registrujete. Već ime prosek za kup utakmice, ali na kup utakmicama ne traže Fine ID. Prosek sad ne mogu da kažem tačno, ali mislim da ide sigurno između 15 i 20.000. Ušli smo u završnicu. Znači, živi se normalno u principu i vi ne vidite ovaj, u vašem poslu ništa. Mislim, evo je sad, nažalost, bila tragedija pre nekoliko... Pa da, bila je tragedija, bila je ova otkazana utakmica Rusije i Paragvaj. Dva dana pre toga se igrala utakmica Srbija i Rusija i Srbija. Ja sam bio van Rusije zbog nekih svojih privatnih obaveza, tako da se vraćam sutra za Rusiju, tri dana je seminar, pred nastavak prvenstva, baza je Moskva i odatle putuju na destinacije, na venue gde imaju, gde su delegirani za utakmice. Tako da, to je neki princip rada koji radim tamo. Posle svake pauze je obavezan seminar, tri dana, praktičan dan na terenu, predavanje, analize i treći dan ujutru putuju na svoje destinacije. Tako da, Nemam nikakvih. Imali pritisaka kakvih ste imali u drugim zemljama dok ste radili, doćemo i do toga. Da li ima pritisaka u Rusiji, recimo, slično kao na Kipru ili gde ste već bili, ili je to ipak neki drugi nivo? Pa jeste to prvo... Ili u Srbiji. Ili u Srbiji, pa dobro, ja sad u Srbiji ćemo sigurno pričati kasnije. Ja mogu da pričam o Srbiji iz ugla dok sam bio aktivan fudbalski sudija i mogu sad da pričam kao neki posmatrač ili gledalac, pasivan, jel tako? Ali u Rusiji ipak je to, fudbal je postao jedan globalan biznis. Moram da naglasim da pre nego što i pojavim se ili prihvatim bilo koju ponudu da idem u neku zemlju da radim ovaj posao, sa prvo insistiranje da vodim svoju ekipu sa sobom, a druga stvar je da se prihvati koncept ili strategija koju, ako se to prihvati, onda možemo da razgovaramo o drugim detaljima, da bi se finalizirao svaki tip saradnje. Tako da, pritisak nemam, imam totalnu autonomiju i to je jedan od uslova koji tražim, to je bio uslov koji sam tražio kad sam odlazio na Kipar. Ovaj posao drugačije neću da radim i ja sam tada naglašavao i na Kipru, a naglasio sam i ovde da ću apsolutno da imam nezavisnost ili u izboru, u delegiranju, pre svega sudija, da najbolji sudije idu na teren. Tako da s te strane
s te strane, to je neki princip sa kojim radim i s kojim funkcionišem, tako da... Jeste zato otišli sa Kipra, zato što neko pokušao tu vaš, taj vaš suverenitet da, ovaj, konkretno mislim na APOEL, da, ovaj, da eventualno dovede pod znak pitanja? Pa ne, to, ja sam negde sa Kiprom, moja ideja je bila da ostane na Kipru 2 ili 3 godine. 2 godine je bila neka optimalna, 3 godine je bio maksimalan. Maksimalna negde moja vizija kako sam ja gledao. Izabrao sam Kipar i mislim da je Kipar bila najbolja destinacija s kojom sam krenuo. UEFA ima monitoring na Kipru više od 10 godina, možda sad da ne kažem, možda između 10 i 15 godina i UEFA šalje neku podršku što se tiče samog suđenja tamo. Kipar je jedna onako izazovna zemlja, mala zemlja, ne sa velikim brojem stanovnika, sa velikim ulaganjem u fudbal, gde je onako strast prema fudbalu izuzetno velika, tako da ko nije živeo na Kipru ne može to da ni uopšte ni da ima pravu sliku, jel? Moram da priznam da Kipar posle 2 godine ja sam ugovor mi sa svakom federacijom s kojom potpisujem ugovor potpisujem na 2+1. Posle 2 godine kad mi je istekao ugovor, Kipar je hteo da ga produžim još na godinu dana, ali imao sam ponude tada da promenim odmah destinaciju. U dogovoru s UEFA-om ostao sam još godinu dana i to je bilo 3 godine se završio taj proces koji smo bili započeli. Tako da ne, pazite, sad to svaki veliki klub ima svojih nekih aršina ili ima svojih nekih razloga zašto je zadovoljan, nije zadovoljan. Svaki klub koji i tamo i ovde isto su više ili manje zadovoljni, ali jedan od osnovnih uslova i koncepata koji radimo je da svi uslovi imaju istu kriterijume što se tiče primene i da sudije tretiraju sve ekipe na isti način. Tako da i u Kipru, na Kipru smo to negde doživeli. Moram da priznam da naglasim da sam zadovoljan što smo tamo uradili. Jednu novu plejadu sudija smo izbacili, sad kakva je situacija tamo, ne bih baš da zalazim, zato što u septembru znam da je bilo u 10 dana 3 bombaška napada na kola sudija ili njihove porodice. Nisam video da je bila neka oštra reakcija iz Saveza i države prema tome i sudije tamo. Mislim da sudije u drugim zemljama mogu da budu sretne kako nasilje doživljavaju sudije, specijalno na Kipru i u Grčkoj. To je onako... Znači, na vreme ste u stvari otišli odande, ja? A taj deo i oni su to krenuli. Mi za 3 godine, i tu moram da budem ponosan, za 3 godine nismo imali ni jedan violence protiv sudija tamo. Ali kad smo odlazili jednu mladu generaciju, ja volim da podržim mlade sudije, ali mlade sudije nemaju taj backup iz prošlih vremena, a s druge strane se ne boje. I sva ta generacija koja je došla posle 1,5 godina našeg mog tamo bitisanja su bili sudije sa 2. i 3. lige. Znači jedna nova selekcija novih internacionalaca i svega toga. Pravili smo neku razmenu i to je za mene budućnost sa Portugalom, Hrvatskom. Moram da pomenem da sam sa Hrvatskim savezom imao sjajne odnose tada, tog momenta. I sa Danskom, ali znate kako, generalno klubovi ne vole kad ne kontrolišu suđenje. To je trend. Pogotovo najbolji, zato je se najbolji pobunio, tako, oni su ostali bez titule, APOEL te 3 godine, ja sam, nisam imao nikakvih neprijatnosti, ja sam na stadion išao, gledao utakmice, APOEL je imao, izgubio jedan primat gde nije za 3 godine uzeo ni jedan trofej, i to je sad negde za velik klub onako poražavajuće, da vi sad objasnite navijačima, ulaganja su velika, strast navijača i dalje prisutna, a niste uzeli ni jedan trofej. Tako da, sa ljudima iz APOEL-a i kad sam se gledao na stadionu, zaista nisam imao nikakvih problema, respekt je bio veliki sa obe strane. Sad, to je neka stvar koja, realno, neko hoće ili neće da prihvati, ali... I da nisam imao ponuda, imao sam dosta ponuda prošlo leto, na Kipru ne bi ostao, ali 3 godine to je onako, da završite za okolite ciklusa. Spomenuli ste Hrvatsku, pričat ćemo i još jednoj zemlji gde ste bili pre nego što dođemo do Srbije, ali spomenuli ste Hrvatsku, pominje se uvođenje stranih sudija i tako dalje, već su čini mi se i... Pa ne pominje se, oni su već involvirane u hrvatsko suđenje, da. Kako je vaše mišljenje o tome?
Pa negativno moram da kažem, tako da mislim da je to jedan korak koji će imati neke dalekosežne posledice negativne na hrvatsko suđenje. Klubovi su pobedili u toj borbi, taj deo moram da naglasim, jer uvek veliki klubovi pokušavaju da imaju kontrolu, ali Hrvatska imala jednu, ima jednu mladu plejadu sudija, koji od njih su i na Fifinoj listi, ja od njih, neke od njih i poznajem, su i dolazili i na Kipar u toj razmeni, ja i znam ih sa UEFA-inih i Fifinih takmičenja. Sad, sa tim načinom, vi kad otvorite vrata i počnete da dovodite strane sudije, vi nećete dovoditi samo strane sudije, vi dovodite i dva pomoćne, čitav tim dovodite, četvrtog i video sudiju i asistenta video sudije, var, kako god. Tako da vi praktično dovodite jednu grupu od šestorice sudija koji dolazi iz elit klase. I onda kad klubovi to prepoznaju, sad se bune Dinamo, Hajduk i Rijeka, jel tako, sledeće godine može vrlo verovatno da Osijek ponovo dođe na neku stepenicu da se bori za evropska takmičenja ili za titulu. Tako da to su vrata, kad ih otvorite, jako ih teško zatvarate. Tako da po meni taj potez koji je urađen, dalekosežne posledice negativne može da ima na hrvatsko suđenje, to je svakako, jer vi teško posete možete klubove da ubedite da imaju poverenje prema domaćim sudijama. Svugde nepoverenje prema domaćim sudijama i svugde se misli kako je strane sudije su bolje od domaćih. Iz iskustva koje imam, moram da kažem da to apsolutno nije tačno, ali... A Milorade, da li zato što su bolje ili da bi ih oslobodili onog pritiska koji bi domaće sudije inače imala? Jer strane sudije dođu, nisu podložne tim pritiscima, možda neki drugi način, odrede utakmicu i vrate se kući. A domaće sudije moraju da žive sa tim. Da li to možda ostane razlika? Pazite, u savremenom suđenju vi bez pritisaka ne možete ni da obavljate ovaj posao. Tako da ja ne volim tu komparaciju pritisak, da li mogu da ga nose ili ne mogu da ga nose. Svaki posao nosi pritisak, je li tako? Tako da i u privatnom životu mi imamo pritiske i u profesionalnom životu kroz razne... Ne vrade, ali nama ovi ne dižu u automobilu vazduh. Pa dobro, to je sad jedan... Pa pazite, znate kako, da je tu bila jača reakcija i saveza, mislim da... Ja tad sam bio upoznat da su sudije bile spremne da naprave štrajk, pa su imale pretnju na Kipru i nisu ga napravili. Tako da, znate kako, sve mladi ljudi imaju neke svoje snove, da naprave karijeru, da se izgrađuju i... Tako da, to je vrlo, vrlo teško i analizirati ili pogledati sa nekog korektnog ugla. E sad, što se tiče Hrvatske, da se vratimo na nju, ja ne mogu da tvrdim da će sudije koje dolaze iz inostranstva, bez obzira što dolaze iz elit klase, bolje raditi posao od domaćih sudija. E sad, poverenje klubova će biti veće, zato što oni misle da oni dolaze neopterećeni, nemaju nikakav background svega toga odnosa klubova velikih sa tim sudijama ili pritisaka. Pa uzmite pa navedemo primer Turske, na primer. Tako da, to je jedan ekvivalentan primer koji tamo je totalno sve van kontrole. Tako da, ajde da se vratimo na naš region. Po meni, taj potez će biti teško vratiti u pređašnje stanje, nažalost, to je moje viđenje stvari, jer teško ćete vi klubove, jer vi kad pogledate hrvatsko prvenstvo koje je u zadnjih 10 godina, oni su tu uvek negde. Dinamo je negde dominirao, ali mislim u zadnjih 4-5 godina da su tu negde u par poena, jeli, u par bodova. Pa Rijeka je čak i uzela titulu sad jednom ovaj. Eto, Rijeka je uzela, tu je Hajduk stalno negde blizu, u borbi, bio je Osijek, ove godine ispao negde iz te trke. Tako da ta refleksija, se bojim da neće baš imati pozitivnih, jer svaki nacionalni savez mora da razvija se suđenje. Tako da po meni taj potez će biti vrlo teško. Možda je to malo ishitren, možda malo ima i nekog supstrata političkog pritiska, to je sad već druga stvar, za neku dublju analizu, ali ja gledam ovo sa čisto stručne strane, po meni to baš nije popularan potez koji je urađen.
Tako da može se vrlo desiti i odzvinjavam se da se to možda reflektuje i na druge zemlje u okruženju. E pa to, ajmo mi na ovu zemlju koja nas ipak najviše zanima, to je ova u kojoj mi živimo i u kojoj ste vi živjeli. Ja moram da kažem, u svo dužno poštovanje prema vama i vašoj profesiji, vi ste u jednom momentu bili najpoznatija srpska fudbalska ličnost. Što... Evo sad. Jeste. Ja se slažeš, Gojko? Pa. A to nije dobro za star za fudbal, generalno. Ako ti je sudija najveća zvezda, bili ste najveća zvezda u jednom trenutku? Pa ne ti kako, možda zato što smo bili učesnici, ajde sad hvala na tome, sad dalje to možda subjektivno ili objektivno, taj deo neću da zalazim, ali bili smo možda neki učesnici tada tih velikih takmičenja ili utakmica, tako da sudije nikad ne trebaju da budu najveće zvezde i neki zaokret sam to napravio i u Rusiji, da sudije moraju apsolutno da budu van svih tih reflektora ili izjava ili TV emisija ili izjava posle utakmice. Mediji kao mediji, oni vole show, to je svakako. Sudije nikad ne treba da budu zvezde, sudije treba da budu učesnici najlepše sporedne stvari, jeli, a to je fudbal, ili možda najbitnije stvari koje za ljude. Ali fudbal, što ja kažem, fudbal je postao u mnogim zemljama, moram da priznam, negde više od religije. Tako da, ajde sad kad bi se bavili po ovim drugim konfederacijama, to je tako. Tako da, to je bilo pa prošlo, ne bi baš puno da pričam o prošlosti, zato što ljudi koji dolaze iz mog miljeja i dolaze iz ove moje struke, ja sam se tih priča naslušao i to su patetične priče. Kad sam ja sam bio, to su meni, tih sam se priča kad sam krenuo u moju sudijsku karijeru, to je bilo i sad još uvek. Ljudi stalno žive u prošlosti, valjda su nesretni s onim što su napravili, nisu uspeli onim što su krenuli, pa onda se stalno negde vraćaju. Frustracije, mislim. Frustracije, da. Da. Ali pričali smo o tome i ja lično verujem i Viško, smo apsolutno saglasni s vama u smislu da nije dobro da su sudije glavne zvezde, a opet malo pre smo pričali o tim pritiscima. Kako se boriti, kako se osloboditi pritisaka, recimo, kako ste se vi oslobađali pritisaka i kako ste izlazili na kraj sa tim u Srbiji, konkretno dok ste bili aktivni sudije? Dobro, kad se penjete na tim stepenicama gore, onda izgrađujete i svoj imidž, izgrađujete i svoj integritet i autoritet i personality i sve to što ide jedno uz drugo, pa onda svakako ste negde i pokušavate da ignorišete te pritiske koje dolaze. Sve dolaze od rukovodstva, realno, i sudije, po meni, vi kad sudijama dajete čiste kriterijume, kad im kažete koncept, kad im dajete, što bi rekli, čiste guidelines, kako treba da se drže koncepta koji je razgovaran, propisan pred početak sezone, moj savjet sudijama je samo da idu na teren, bez obzira ko igra i da donosi ispravne odluke. Bez obzira kakav će pritisak da bude, donesi ispravnu odluku, a drugi deo ostavi nama. Kad doneseš ispravnu odluku, može neko da diže bilo kakvu, ne znam ja, buku, protest ili kako god. Tako da s te strane, to je sad sve stvar, da li sudije imaju druge vrste pritisaka, to je sad već nešto drugo i za neku dublju analizu. Tako da sad, kad bi se vratili na ove naše prostore, ja kažem, meni je pritisak bio izazov, moram da priznam, u svakodnevnom životu i sad ne mogu da funkcionišem ako nemam neki dnevni pritisak. To je podsjetnik da je ono što radite važno. Pa jasno, to je negde da to radite sa strašću. Tako je. Ako nemate, ako taj pritisak vi ne možete da kanališite negde u pozitivnom toku, tako da s te strane onda niste za taj posao. Tako je. Bilo koji posao. Jasno, to je. Kako se nosite sa tim, kako izborite sa tim, to je, a što Gojko reče, dakle ja mogu da zamislim kakav pritisak nosi, recimo večiti derbi. A šta raditi, upravo to, šta raditi, znači imate slučaj sudije koji sudi svetska prvenstva, finale Lige šampiona, vrlo kvalitetne ocene u UEFA, u FIFA i tako dalje, i dođe večiti derbi i tog sudiju jedan od klubova neće
Šta, kako se postaviti? Pa, ko tog sudiju može da zaštiti? Ko štiti nas kao gledaoce od takvih, recimo, hirova, pa jedino, rukovodilaca? Pa jedino management sudijske organizacije, a iznad toga je savez. E sad, da ne pričamo o management. Management sudijske organizacije ili kako god ta sudijska komisija, on je u Srbiji izuzetno promenjiva kategorija. Mm-hmm. Vi ne možete ni praviti ni konceptni sistem kad vi sudijsku organizaciju menjate svaki 6 meseci ili godinu dana. Možda nisam, ali mislim da nisam daleko od istine, da se sudijska komisija u Srbiji produžava mandat svaki 6 meseci ili, ja ne znam sad već kako to ide, maksimalno godinu dana. Pa vi ne možete praviti koncept. Jer već se sigurno sprema nova sudijska komisija za sledeće prvenstvo. A što je to tako? Pa to treba pitati sigurno odgovorne ljudi u fudbalu. Čiji interes za to bude tako? Znate kako, ja pokušavam uvek da to gledam negde iz neutralnog ugla. Suđenje ili fudbalske sudije na najvišem nivou su ogledalo fudbalskog saveza, bilo kojeg. Znači, to je za mene negde vrlo jasna i čista slika. E sad, vi kad nemate jasnu podršku i nemate, ne podržavate vaše reprezente ili vaš produkt, što bi rekli, proizvoda, to su sudije na najvišem nivou, jer je to vidljivo, to je dnevna politika saveza, ali je to nedeljna politika saveza, kako god. Sve ove ostale reprezentativne selekcije, one dolaze negde periodično, kvartalno, kvalifikacije, velika takmičenja. Suđenje je nešto što najveći fokus javnosti, klubova, medija, ne znam, socijalnih mreža, blogera, ovih stručnih konsultanata, i to je vrlo popularno, jel? Da. Tako da oni izlaze s nekim svojim viđenjem stvari oko svih tih. Tako da, vi kad nemate, ajde da kažem, sistem koji je postavljen na pravi način, od same selekcije sudija, od najnižih nivoa do najviših nivoa, to je za mene, jel, suđenje kao suđenje ili sudijska organizacija treba da bude sastavni deo svakog saveza, ali ona treba da bude nezavisna, stručna i nezavisna. Trenerska organizacija koja je sastavni deo svakog saveza treba da je stručna i nezavisna. Jer vi ako izgubite tu nezavisnost, ja sam pre mnogo godina, još dok sam bio aktivan, bavio sam se negde sa edukacijom sudija kroz neke programe, talent mentor programe, i to sam radio nekih 5-6 godina, gde sam, kad sam otišao iz Srbije, prekinuo taj program da radim. Tad sam izjavio da ja nisam krivio ljude iz saveza, ja sam krivio ljude iz naše struke, koji su zbog svojih sitnih interesa rasprodali, da li sudijske komisije ili sudijske organizacije. Tako da... Vidiš paralelu nekako što Milorad priča sa nekim našim stvarima. Vidim, apsolutno. U mnogim profesijama postoji upravo to o čemu vi pričate. To je, nažalost, posledica celog sistema i sistema vrednosti u kome živimo, poremećeno. Jel vi bi negde trebali da mlade sudije negde isprofilišete, da im date negde smernice, nadu, da se oni bave tim poslom i zaista da imaju neke ciljeve, što bi ja rekao, da imaju neku viziju gde mogu da dođu. Svi imamo neku viziju da dođemo. Kad se počnemo baviti svojim poslom, istinski strasti, negde ideja da dođemo na Superligu pa da sudimo FIFA na takmičenju, UEFA na takmičenju, to je bila i moja ideja, moram da priznam kad sam krenuo. Vi stalno kažete treba, to znači da nije tako. Da, ali realno vi kad uzmete selekciju sudija i kad se radi, za najviši stepen takmičenja, tad sam još bio aktivan, za najviši stepen takmičenja vama se sudije negde biraju kroz neke forume regionalnih saveza. Mi još uvek živimo, nažalost, i mi negde se još uvek delimo na neke regione koje su ostavile zaostavštine starog fudbalskog saveza Jugoslavije. Pa sad mi imamo sad neka 4 regiona ili 5 regiona, pa svako mora da ima zastup. To je za mene suludo. Znači, najbolje sudije moraju da budu reprezenti ili učesnici najvišeg stepena takmičenja jedne zemlje. To je totalno suludo da mi sad uzmemo, pa ali... A nismo neka velika zemlja baš sada. Ali sa druge strane, opet naglašam, sudije su specifična grupa, ali sudije su vrlo inteligentne. Sudije su vrlo inteligentna, što bi jako sportisti ili kao ljudi.
I oni vrlo brzo procene na koju stranu, gde je negde moć, gde je negde vlast. I onda oni više ne razmišljaju puno da bi unapredili sebe svakim danom, negde na terenu. Lakše, nego da im bude lakše, da bi našli negde konekcije. To je normalno? Nažalost je normalno, jer svi oni imaju želju negde da dođu tako na najviši stepen takmičenja. Tako. I tu se izgubila neki trend se izgubio, tako da trenutno sad taj trend je od pre 7-8 godina, 10 godina, i on ide, još smo mi bili aktivni, taj trend ide rapidno dole, jer ako bi se bavili anamnezom ili analizom sudijske organizacije u Srbiji koje ne postoji, ona postoji možda na papiru, ali je kontrolisana. Sad, sudije kao sudije su vrlo interesantna igračka. Svi bi da se igraju sa tim, ovaj, da li s delegiranjem, da li sa uticajima. Pa zato što je to moć. Pa, ali, znate kako, kod nas se suviše velikog prostora daje na reakcije, analize ili saopštenja velikih klubova. I oni su veliki, i to treba da se prizna. Dva kluba. Dva kluba, apsolutno, samo dva kluba, ovaj drugo ne možemo da sve. Ali kad bi sad ušli u dublju analizu, vi imate probleme koje prave mnogo manji klubovi u profesionalnom nivou, sa raznim konekcijama, kroz ljude koji su oko suđenja, u suđenju, kroz ljude iz saveza. Tako da, to je negde trend koji ide stramputicom i ja se bojim. Ja se bojim da negde će taj trend da se nastavi, zato što mi nemamo isprofilisan ili sistem koji je napravljen da bi se mogao taj trend zaustaviti. A kako vi doći do tog sistema? Šta raditi? Evo recimo konkretno, vi ste, koliko mi znamo, a i pominjalo se u medijima, bili jedan od saradnika Nemanje Vidića u pokušaju Nemanje Vidića da postane predsednik Saveza. Do toga za sad nije došlo. Zašto nije došlo, po vašem mišljenju? Je li bila tolika obstrukcija? Zašto jedan takav program koji imate vi, odnosno Nemanje Vidić, sa vama kao saradnikom i sa ostalim saradnicima, ne može da prođe u ovoj zemlji? Šta je razlog? Prema što se vratimo na to pitanje, da samo se vratim par godina unazad. 2021. imao sam kontakt sa Fudbalskim savezom Srbije, tad sam imao važeći ugovor na Kipru, da se vratim za Srbiju posle svih onih negativnih stvari koji su se dešavali u srpskom fudbalu, a kroz prizmu suđenja pre svega, jer što bi ja rekao, sistem je bio napravljen i zaista tada su onako bili sumorni dani iz struke iz koje ja negde živim i dolazim i dalje uživam u tome. I posle tih razgovora, ajde, imao sam razgovor sa predstavnicima Fudbalskog saveza Srbije, u startu sam odmah taj deo rekao da nisam spreman da se vratim, tek sam počeo da pravim novu karijeru, želim da se izgrađujem u inostranstvu, imam svoju neku viziju i sve to. I rekao sam tada da je, tu je bilo raznoraznih spiskova, koji je uključen u jedno, koji je uključen u drugo, imali su konekcije sa jednom grupom ili sa drugom grupom, to su sigurno stvari za neke druge organe ili tela, ali tad je... Znači, ne za kafiće, nego za neke institucije. Tad je moje sugestije i savjet bio, ja stojim iza toga i sada, ja sam to tad rekao i sa Nemanjom sam o tome razgovarao, ali vratit ću se na vaše pitanje, da je jedina odluka koja može donesti pozitivan boljitak da dođu stranci. Ja stojim i dalje iza toga. Dve ili tri godine da dođu stranci, potpišu ugovor i bave se srpskim suđenjem. Znači, koje ne zanima klub, konekcija, opština, lokalna samouprava, regionalni savez. Jer vi sad, i oni da se bave selekcijom sudija na... Znači, ne strane sudije, nego... Strani menadžment. Strani menadžment, tako. Pazite, mi sad kad bi napravili jednu analizu, ljudi koji su bili involvirani kroz sudijske komisije u Srbiji, pa mi smo ishabali sve ljude, nažalost. I mi ih samo vraćamo ponovo. Ciklično se vraćaju, posle jednog perioda. I pretpostavljam da će se možda na leto opet neki vratiti. Taj deo, to je sad
pitanje za fudbalski savez, da ne zalazim u to, ali vam opet pričam, moj savet je tad 2021. leto, jun mesec mislim da je bio, rekao, i sada stojim iza toga. Bez obzira ko dođe, da dođe novi menadžment u fudbalski savez, stari menadžment, to je moja ideja tada bila i mislim da je to jedino ispravna ideja, da bi se neke osnove postavile, da bi se negde iščistio taj deo, jer vi imate selekciju sudija sa treće na drugu ligu ili sa druge na prvu ligu, na Superligu, da budem precizniji. Sad veliki vam je uticaj regionalni savez. Predsednici regionalni savez, koji negde imaju ideju koje sudije su kandidati. Pozovu sudije na sastanak, u svakom regionalnom savezu, i razgovaraju s njima, ti si kandidat. Od tri ili četiri, jedan na dvojica će da prođu. I šta je rezultanta toga je da sudije koje su prošle negde su ubeđene ili kako god, da imaju neku obavezu. Najgore je za sudije kad imate neku obavezu. Kao da su dužni. Nešto. Dužni, bravo. Da ste vi sad dužni, jel tako? Što bih ja rekao, dođete tamo i sad imate razgovor sa nekim koji je tamo negde predsednik nečega, ili vam da neko obećanje i kad se to desi, neki su otpali, ali vi ste bili sretni u toj grupi da ste prošli, tako da... Jel morate vi na taj razgovor, jel to može da ste izbjegli? Može da, ja pričam, to je novi trend. Da, pa sudije, da li sudije moraju? Prosto da, da li je to... Šta se događa ako neki sudija ne ode na taj razgovor? Hoću da... Onda pretpostavljam, jel ti ljudi su involvirani u izvršne odbore i tako to, da to ne ide baš tako lako. Znači mora da se ode na večeru i... Pa nije to baš, to je oficijalni razgovor u full size-u, regionalnom, kako god, što se tog dela tiče. Sada se vratim na ovo vaše pitanje. To nije pitanje za mene, što se tiče Nemanje Vidića, to treba... Da, ali pitao sam što je vaše mišljenje. Treba pitati sigurno sistem i delegate Fudbalskog saveza Srbije ili Fudbalsku Srbiju, koja to nije prepoznala. To je vrlo legitimno. Oni su birali između... Ja zaista sam negde tog momenta osetio da je to neki novi trend, novi boljitak, nova snaga. Sad... Mi smo negde u biti, pa, ljudska bića su ljudi, mislim, vrlo onako nespremni za promene, je li tako? U svakom segmentu i u privatnom životu i u svakom profesionalnom životu. Ali mi negde, prvo kad neko spomene promene, mi smo onda idemo u neku defenzu. Mislite da je strah od promena bio jedan od presudnih razloga? Ja sam taj program i čitao i ljude koji su bili involvirani, to se pojavila neka nova nada, pojavilo se neka rešenja koja su se nudila tog momenta. To nije bilo prepoznato, u dubiozu toga nisam ulazio, živim van Srbije, tako da nisam ulazio u dubiozu. Bio sam uvek onako pozitivan da pomognem nekom novom valu ili trendu sa savetima, sa iskustvom, sa željom da se neke stvari pomere sa mrtve tačke, ali opet napominjem, to nije sigurno. Znate kako, postoji u Srbiji je to jedna onako pošast. Ja kad sam bio negde mlađi, kad ste mladi gledate da se probijete, a kad ste stari onda gledate da se niko ne probije. Tako da to je negde sad, to je taj... Vi kad kažete... Mislite, saplitanja postoje ili sprečavanja da se taj neko talentovan mlad probije? Mislite na to? Pa nije, ali uopšte i kao funkcioneri u lokalnim savezima, u regionalnim savezima ili kako god, niko ne voli nove ideje, niko ne voli promene, niko ne voli da kvari igricu nekome. Tako da s te strane, ja mogu da pričam iz ugla ovog struke kojem se bavim, da ne ulazim puno u dubiozu, jer zaista bio bi nekorektan kad bi sad se bavio nekom dubljom analizom toga. Pa dobro, da, vi ne, ali vi kada kažete strah od promena, to je zapravo eufemizam za strah od gubitka funkcije. Što je u nekom normalnom civilizovanom društvu i organizacijama jedna potpuno normalna stvar, jedan potpuno normalan proces, ako nas to nije tako.
Pa ja se opet vraćam na ono što sam napomenuo pre toga i sa svakim fudbalskim savezom kojim sam imao razgovore, imao sam razgovore prošlo leto sa par fudbalskih saveza. Ideja je bila da se potpiše i sa Kiprom i sa Rusijom ili sa još dva, tri saveza na tri godine. Moja ideja je 2+1. Znači, to je korektno i prema poslodavcu kod koga idemo da jel, ajde, vodimo veliki tim sa sobom, da vidimo da li ćemo uspeti da apliciramo nov koncept, novu strategiju, da li će biti boljitka to što smo mi negde i došli na to mesto i gde nas je neko doveo. Tako da po meni dve godine je negde gde se može praviti retrospektiva ili prosek i onda razgovaramo da li ćemo nastaviti još godinu, dve dana. To je meni negde normalna stvar. Sad, kod nas ne postoji stalnost u nekom procesu. Vi imate 6 meseci ili godinu dana i onda vi to menjate, pa onda dovedete nove, pa onda... I onda sudije gube neki... Ali kontrolišete sve vreme ste u kontroli, tako? Vi menjate ljude, ali kontrolišete. A to je sad opet pitanje za nekog ko postavljate u sudijsku komisiju. Dobro. Tako da s te strane, jel vi kad dođete na 6 meseci ili godinu dana, kakve vi promene možete? Koji koncept možete da primenite? Jel na kraju, nažalost, ja to moram da naglasim, u svim zemljama se prave i greške, VAR je promenio fudbal puno, o tome možemo da razgovaramo, svakako, ali pogotovo u zemljama kao što su ovog okruženja, balkanske zemlje, mi se uvek bavimo posledicama. A ne uzrocima. A ne uzrocima. Posledice kao posledice grešaka sudija će biti uvek i onda se stvara jedno nepoverenje. I vi nikad niste ni pokazali neku snagu što se tog dela tiče na neke pritiske, jel? Ne treba niko da se iz fudbalske javnosti ljuti na klubove. Velik klub kao velik klub, on ima legitimno pravo da se bori za svoja prava, tako da se bori za svoj status i velik klub i misli da treba da ima povlašten položaj ili status. S druge strane, da li ima reakcije na te stvari, da li neko ima snagu da se suprotstavi, kad sudije vide da to negde je to negde nedefinisano, nema reakcije, znači prolazi. Tako da, A kako bi Milorad Mažić poučen ovim, recimo, ruskim iskustvom koje ima, da ne govorimo sad o Kipru, evo, rusko iskustvo, kada bi uspeo da u te svoje, recimo, ideje, neko dođe iz Fudbalskog saveza Srbije i kaže, evo, 2+1 godina, radite najbolje što znate i uradite nešto, poučen vašim ruskim iskustvom, jel mislite da bi ovde mogli da uradite dobru stvar? Pa, ja sad opet moram... Imajući u vidu i mentalitet, i okruženje, i odnose, i sve ostalo znate i sami gde živimo. Sa iskustvom koje imam, aj kažem, mogu negde da neke stvari predvidim i osetim, ali tako, da anticipiram. 2021. meni je Fudbalski savez nudio ugovor na 3 godine, jel tako? Tako da trebali smo da razgovaramo o saradnicima, da li je tu bila dobra volja s njihove strane ili ne, ali ja nisam osetio trenutak da to... Da je to to. Jer vi, pazite, vi ako nemate, ako počnete da menjate sistem i vi ako nemate podršku krovne organizacije, džabe, možete da ste mađioničar. To ne postoji. Upravo to. Znači, to ne postoji. Tako da, s te strane, ja se opet vraćam na to da jedina šansa ili pozitivan iskorak što se tiče uopšte, mislim da bi onda i negde javnost drugačije to prihvatila da dođe stranac. Ili da dođe strana delegacija ili ekipa ili kako god. Strani menadžment. Da, zaštićenog svih predrasuda od svega, da. Znači, bez nekog backgrounda, bez uticaja, bez... Evo, mi ovo radimo. Njih ne zanima onda da li se buni ili ne znam nijako, da se izabere pravi. Tako da, pravi menadžment. Tako da, za mene, ja sad da gledam iz ove perspektive, ja opet kažem, džabe vam dobra strategija i dobar koncept ako vi nemate podršku krovne organizacije. Jasno. Znači, to je... Da, dobro. Pre nego što pređemo na trendove, sami ste spomenuli i VAR i tako dalje, i pričat ćemo o tome. Hteo sam da vas pitam jednu stvar, pretpostavljam Viško hteo isto da vas pita, evo, sada sveže još, prijateljska utakmica Srbije i Rusije,
I sad mnogo je priča oko ono, bilo bi drugačije da onaj penal, onaj crveni karton i tako dalje, a što je dao prijateljska utakmica, kažite nam kao iskusni bivši sudija, jer bio penal, jer normalno, jer realno da je sudija pokazao crveni karton. Sudija je Turčin bio, tako već? Da, sudija je bio Turčin. A vi ste ga delegirali, jel? Da, ja sam. Ma mislim delegirao, imao sam kontakt, imao sam želju da dođu sudije iz Turske, jel tako? Ne. Tako da, menjali se tu sudije. Imao sam ideju da dođe sasvim drugi sudija, ali on bio delegiran za neke UEFA-ine utakmice. Taj sudija što je bio delegiran je sudio zadnji derbi između Galatasara i Fenerbahče, a gledao sam utakmicu, tako da sam rekao da po meni onako sasvim kvalitetno odradio svoj posao. Da se vratimo na tu situaciju. Ja sad, znate kako, sad mi stalno izlazimo iz nekih okvira šta bi nama sad ovog trenutka odgovaralo. Po pravilima fudbalske igre, dalje, pa to nije prijateljska utakmica zatvornog tipa, to je prijateljska utakmica u FIFA-inom kalendaru, je li tako, FIFA window, gde se igraju kvalifikacije ili play-offovi za Euro, azijske ili afričke kvalifikacije za sledeće svetsko prvenstvo. Isti tretman kao da je finale. Isti tretman, tako da po meni sad mi možemo da pričamo na jedan ili drugi način. Kazneni udarac ili penal je bio čist, tu nije ni bilo dileme, a crveni karton je bio sasvim opravdan. Bez obzira da li to sad nama odgovaralo ili nije odgovaralo, šta bi bilo kad bi bilo, pa mi treba da napomenemo da na normalnoj utakmici mi možemo da ostanemo bez igrača u 5. minutu ili u 15. minuti ili u 45. minuti. Tako da, ako je neko mislio da će sad da dođe internacionalac FIFA sudija koji će da sad zbog nekih, zato što je to prijateljska utakmica, onda po meni ja ne volim takav princip analize, zato što to je uopšte nekorektan princip. Sudije treba da su ambasadori pravila fudbalske igre, da ih primenjuju. To je ekvivalentan primer nečega. Sad, što je bio protiv naše reprezentacije, meni je zaista žao, ali mislim da svaka dublja analiza je za mene izražena. Ali, ajmo ovako struku po strani potpuno. Vi ste gledali te utakmice kao ljubitelj fudbala i navijaš naše reprezentacije. Kako vama to izgledalo sa Rusijom i Kiprom? Hoćete još jednu kaficu možda? Kasnije. Pa moram da priznam da sa Kiprom i včerašnju utakmicu nisam nešto ispratio onako pažljivo zbog nekih porodičnih obaveza. Sa Rusijom, ono što sam pogledao, ono je bilo posle pogotovo te situacije, onako, nismo negdje izgledali kao, ali sad ja opet da ne pričam to, da nek se bavi struka sa tim. A jučerašnju utakmicu nešto pomno nisam ispratio. Malo sam pratio prvo poluvreme na telefonu, ali drugo poluvreme nisam ni gledao, da vam budem iskren. Vidim da je završeno 0-1. Tako da, od nekih prijatelja sam čuo da su Kiprani čak bili bolji drugo poluvreme. Sad dalje je bilo ili nije bilo, taj deo ne mogu da zalazim. Tako negde možda nismo imali nekog prevelikog možda motiva ili želje ili ne znam ja šta, ali ovo protiv Rusije, što sam gledao, onako, bili smo onako u inferiornom položaju, ono što sam video, tako, ali opet da pričamo o tome, ne bi baš. Da li bi ta situacija, sigurno da smo ostali egal sa njima, da li bi sigurno utakmica išla u nekom drugom toku, to sigurno. To je vrlo verovatno da bi tako bilo, ali sudili ste veliki broj utakmica u karijeri, sudili ste i velika takmičenja i finala, veliki takmičenja, doćemo dotle, ali kako sada vi vidite, evo, pomenuli ste malo pre VAR. Kuda ide fudbal i kuda ide suđenje u fudbalu? U kom pravcu? Evo, čitam, predlažu se neke nove ideje, da li će to da se odobri, pa taj plavi karton su pominjali, pa sad nešto odbrojavanje, juče sam čitao odbrojavanje, da se povećava vreme na 8 sekundi koliko golman može da drži loptu, ali od 3. sekunde sudija odbrojava 5 sekundi i posle toga svira nekakav kazneni out, corner, ne znam šta već. Šta vi mislite o tome? Ja imam pre svega krenemo od VAR-a. Koliko je VAR promenio uopšte suđenje i fudbal generalno? Pa promenio je puno. Uticaj VAR-a na savremeni fudbal je ogroman. Mislim da ni jedna promena što se tiče fudbala ili fudbalske igre ili pravila nije imala takav pozitivan uticaj na sam fudbal kao što je primena VAR-a.
iz perspektive, ali su takođe suđenja. E sad, da se vratimo prvo da kažemo kuda ide fudbal. Po meni fudbal se razvija jednom brzinom koja, ja ne znam gde su granice savremenog fudbala. Nažalost, veliki je jaz između ozbiljnog svetskog fudbala i fudbala koji se igra na srednjem ili na niskom nivou. To je vrlo evidentno i bojim se da će ta jaz biti sve veći i veći. Tako da jedna od osnovnih stvari i sve pravila koje su se menjale u zadnjih jednu ili dve decenije su bile da se ubrzava igra, da bude mnogo više efektivnije igre. Vi sad nemate na ozbiljnim utakmicama kao što su svetska prvenstva ili lige šampiona, i da kažemo to je negde ili Euro. Nemate gde se igra manje od 60-65 minuta, između 60 i 65 minuta, to je veliki napredak s te strane. Igra je mnogo brža, da me neko ne shvati pogrešno. Sad, kad bi analizirali fudbal pre 30 godina i sada i gledate fudbal, vi mislite da je ono slow motion, da je to drugi sport, da je to toliko nezamenljivo. Ali to je samo fudbal, čak i u drugim sportima. Da, ali u fudbalu je to evidentno, realno. Meni savremeni fudbal sve više i više liči i dobija primese ili obrise fudbala. Tako kad gledam vrhunske ekipe, imam priliku da gledam vrhunske ekipe, kroz UEFA-na, FIFA-na takmičenja i klubska, postoje kombinacije koje se ponavljaju raznorazne, tako da igrači tačno znaju svoje pozicije, pomeranje, prepokrivanje i sve to tako izgleda jednostavno. A sve ove promene koje se dešavaju sa plavim kartonom se odustalo. IFAB kao IFAB, oni sad treba da negde opravdaju svoje postojanje, pa kreću sa nekim predlozima takvi kakvi su. Ima i pozitivnih, ima i negativnih, svakako. To odbrojavanje koje je krenulo, nisam siguran. To znači za promenu, za novog sastanka ili sednica IFAB-a nema nikakvih enormnih promena, sem igre rukom oko nekog kažnjavanja. To je negde sad onako napravljeno da bude uniformiti što se tiče primene igre rukom i kažnjavanja sa kartonima za čiste šanse za postizanje pogotka ako nema namerne lopte igre rukom. Ono, na primer, jedan ekvivalentan primer je bio 2010. Gana. Urugvaj. Da, Urugvaj, to i dalje sad kad bi se desilo i sa novim izmenama je crveni karton. To ide od leto sad, od 1. juna ili jula. Ove izmene koje sad idu sa golman, lopta kod golmana i tog obrojavanja, to je negde trend koji dolazi iz Amerike, da se ne lažemo, i ja se negde iskreno nadam da će fudbal ostati izvorno tamo gde pripada. E, zato moram da vas pitam, da li VAR uništava fudbal ili je dobra stvar ili istina negde između? Pa svugde, što se kaže, u svim segmentima istine negde između. Ako sad bi neko napravio ozbiljnu analizu VAR-a, od kad se VAR primenjuje, pogotovo sad, jer sad se ima iskustva i mogu se napraviti ozbiljne analize i statistike, ima mnogo efektivnije igre, ima manje grubrosti, ima manje crvenih kartona, nema više violent kontakta, vrlo malo, nema više puno tog holdinga, čupanja i guranja u kaznenom prostoru kod kornera i to je onako bilo izazovno za nas bez primene VAR-a, ali sam ja negde zakačio s mojim saradnicima negde taj zadnji val VAR-a, kad je VAR stvarno počeo i da se primenjuje, i bili smo negde prvi u toj edukaciji što se tiče VAR tehnologije. Sad i VAR nije idealan. Sad, ljudi su mislili da je to special box, sad ćete da idete tamo i svi problemi će da se reši, neće biti grešaka na terenu. To uopšte apsolutno nije tačno, jer postoje ono što bi rekli sive zone. Sad, problem je samo da vi primenu VAR-a, problem je u tome sada što sudije su počne da donose odluke, vrlo vidljive na terenu, ili odluke koje treba da se donesu na terenu, i onda stavljaju pritisak na VAR-a. Imate VAR koji sedi tamo u VAR sobi sudija i koji u jednog momenta on negde je njegov zaključak da bi on trebao da bude bitniji nego sudija na terenu. Ali protokol i pravila fudbalske igre su vrlo jasna, krajnju odluku donosi sudija. Posle pregleda snimka ili tako god, pričamo o subjektivnim odlukama, je li tako? Tako da, ono, što se tiče opseda, to je nešto geografija. Što se tog to je egzaktno. To je egzaktno, da. Ono što se kaže factual decision. Ali, znate zašto vas pitate? Zato što ja moram da kažem, ja VAR ne mogu da smislim. Dakle, mi možemo do sutra da pričamo, da im obeđujete, ja to znam koliko on donosi dobre stvari.
I postoji taj narativ da zapravo pravda je sama po sebi dobra. Ali u sportu, paradoks i jedinstvenost sporta, pogotovo fudbala, je da to nije slučaj. To je moje mišljenje. Verovatno zato što je sport smišljen zapravo da bude igra, onako u nekoj osnovi, nekoj esenciji, a onda je tokom vremena poprimio, kako ste rekli kad ste ušli u kafić, život. Sport je, fudbal je život, a život je nepravedan. I meni VAR na taj način apsolutno nema mesta u fudbalu, usisava mi uživanje i usisava mi sve. Sad, pazite, sad ova naša diskusija, diskus može da bude onako danima, ali tako? Tako. Pa sad vi imate svoje argumente, ja imam svoje argumente. VAR je iščistio dosta fudbala što se tiče sudijskih grešaka, ali tako? E sad, vi sa primjenom VAR-a, sa godinama kad možemo da pogledamo šta je VAR doneo, vi ako ne suzite taj prostor sudijama na terenu i u VAR sobi, ako je taj prostor preširok, oni će početi da zloupotrebljavaju VAR. Znači, vi ako nemate... Jel sad kad bi se bavili dubljom analizom, sudija, opet krećemo toga, sudije su vrlo inteligentni. Na nivou svakog najvišeg takmičenja, možemo pričati o nižim takmičenjima, a pogotovo oni nivou takmičenja, svetskom takmičenju. Tako. Sad, imate situaciju gde je lagan kontakt, ja ću da sviram. I znam da me VAR neće zvati, jer to je za mene, ja sam uvek bio protivnik toga. U startu, pa kao ima kontakt. Onda igrači kažu, super, ja ću onda da dam ti kontakt, ti ćeš da daš penal. Pogotovo kad igraju velike ekipe. A onda mene zoveš. I sad, slična situacija, ali možda malo blatantna, ali opet nije kazneni udarac ili penal. Ti me opet nećeš zvati. Ili je možda 50-50 ili 60-60. Vi ako taj prostor ne suzite, vi opet pričamo o konceptu, o strategiji, grešaka će uvek biti. To je apsolutno. Ali vi ako taj prostor ne suzite, što se tiče onih čistih instrukcija koje dajete sudijama, postoje pet hot topicsa koje sudije treba da primenjuju. To je penalti, kazneni prostor ili penalti area incident, ruke, challenges, offside i jedan sam promašio. Znači, pet, imate pet hot topicsa koje vi morate negde... To su pet hot topicsa koji su i taktički faulovi, da budem precizan. E sad, svih tih pet se stavljaju u ovaj boks kazneni prostor, je li tako? Svih tih pet hot topicsa se stavi tu. I tu je najteže primeniti, jer imati onaj što se kaže consistent approach, što se tiče sami sudija na terenu. Sad, u mnogim zemljama su ljudi iz fudbala, koji su isto onako... sa velikim iskustvom procenili da je moć u VAR sobi. Jer sudije su prekinule da donose odluke na terenu nepopularne. To je jedan trend koji je sad krenuo mlađih generacija, koje neće da donose odluke, da se ne bi zamerile, neće da rizikuju. Pa suđenje je postalo lošije zapravo. Ne, pazite, izgubio se jedna esencija sudija kao što je da imaju personaliti na terenu, da su lideri na terenu, da budu poštovani na terenu od samih aktera, ali tako? I sad negde svaki sudija ima svoj neki pečat ili stil, pričali smo o tome na samom početku, ali to su stvari koje izlaze iz nekog okvira i gube se, to je sad prepoznato. I na UEFA nivou i na FIFA nivou. Znači, to je sad negde prepoznato. Jer po meni, vi ako idete na teren, sa iskustvom, čovek koji hoće da pogleda, kao i koji je iskusan trener. Mislim, treneru treba 5 ili 10 minuta da vidi kako mu ekipa stoji na terenu, ili tako. Negde, šta možda očekuje i da li može da reaguje, ili tako. A to vam je iz sudijskog dela isto. Vi posle 5 ili 10 minuta možete da procenite šta je ideja sudije na toj utakmici. A vi to sve gledate, izvini, molite, vi to sve gledate sa perspektive sudija, ja sa perspektive navijača. Dakle, ljubitelja fudbala. To je sada velika razlika. Ja razumem, jer znate kako, sa godinama koje se VAR primenjuje, ja to i sa sudijama stalno raspravljam, apsolutno i svako kolo i pred svaku utakmicu, ljudi više neće da čekaju 2-3 minuta da se odluka donese.
pregledaš jednom, drugi, treći put. Ne to, nego ti sad dolaziš. Mi smo negde krenuli sad sa novim projektom, to je još ono što se kaže free trail, prva zemlja na profesionalnom nivou, liga na profesionalnom nivou u svetu. Rusija je krenula sa public announcement posle on-field review-a. To FIFA je radila i bio sam učesnik nekad, ajde što se kaže, tri takmičenja na FIFA, gde sam video da to negde ima smisla. Jer videte na on-field review, svi koji gledaju na TV-u ili ne znam gde, oni znaju šta sudija gleda i šta je razlog, jel tako? Staff na klupi zna, jel oni koriste one kamere tamo da bi pratili kao zbog zdravstvenih problema igrača i to, a oni to grade zbog taktičke analize, jel? Gro na svim ligama je sad to krenulo, pogotovo u onom nekom, onako, na najvišem nivou. A sa druge strane, akteri koji su na terenu, ti sad ideš na on-field review i treba da se vratiš i kao svirao si. Po meni, probali smo sa tim novim trendom, on je krenuo, imam pozitivnih iskustava sa tim, ali ja bih voleo da se ostane na tome, sad da se ne ide i dalje. Ali opet kažem, ja samo se bojim da ne bude, da ne pređemo granicu u toj robotizaciji. I robotizaciji u tom šou. Jer da ne pravimo šou od toga. Ali starija generacija, kad pričam s mojim ocem, on ne može da smisli današnji fudbal sa varom. Pozdravite mnogo vas. On kap, tu meni nije isto. A znate zašto? Ko bi se setio Božje ruke Maradone? Da, ali ja hoću nešto da pitam. Da li bi gol Jeffa Hursta bio uopšte studiran decenijama, da li je lopta prešla gol linija ili nije? To su stvari koje fudbal čine veličanstvo. Pazite, sporne situacije. Je li to sad pošteno prema engleskoj reprezentaciji da su oni sa tim golom ispali ili da, ne znam, je postignut čist gol? Nije pošteno, nije pošteno. On je Lampardov gol koji je prošao metar, nije pošteno. On je treba protiv Nemačke. Milorade, tako je, to mi treba. Ja moram da vas pitam nešto. Ja moram da vas pitam, upravo to. Znači, vas dvojice ste tu sad izneli svoje stavove, ja jednog i drugog apsolutno i razumem i čak negdje podržavam. Ali, da se vratimo na pitanje. Na VAR. Dakle, ko ima tu, ko je glavni baja? Onaj u VAR sobi ili onaj na terenu? Znači, pitanje konkretno. Srbija, Švajcarska. Nije dobio frisk ništa iz sobe kada je Mitrović oboren, recimo. On je video to kako je video, nikomu nije javio, znači i jedni i drugi su rekli nema penala. Kada gledam i dan danas, ja te snimak, ja koliko pratim fudbal, ne znam, vi ćete mi reći nije penal. Ja i dalje živim u uverenju da je bio penal. Ja vam neću reći da nije penal, kad je penal bio klasičan, znači s te strane. Ko je tu? Pazite da vam kažem, taj trend koji je krenuo na početku primjene VAR-a, da sudija treba da objasni šta je video na terenu, objasni pa sad VAR treba da to iščekira negde u VAR sobi, to je negde sad se izbrisalo. Za mene ja kažem, totalno je nebitno šta ti je sudija objasnio. Znači, totalno ti je nebitno šta je sudija. On može da ti opiše situaciju, ti iščekiraš tamo na ekranu i ako vidiš apsolutno po tvom mišljenju da sudija je doneo pogrešnu odluku, pozoveš ga na on-field review i daš mu drugu šansu da pogleda. Njegovo je da će da prihvati, ali neće. Jer to ego ima ulogu. Pa pazite, ni u jednoj sferi života, ni u jednoj sferi posla ne postoji veće ego nego što je u fudbalu, a u suđenju takođe. Tako da, negde i sa negde sa mojim personalitetom kojim sam imao, i ja sam bio onako dosta težak da me neko pozove na on-field review, tako. Ali ako razlučimo i ako analiziramo stvari na pravi način, pa vi na terenu već možete da osetite sad da li ste doneli ispravnu odluku ili ne. Znači, vi realno nikad nećete imati 100% svih informacija za jednu odluku. Uvijek vam nešto fali. Onda vam sa iskustvom, sa anticipacijom, sa razumevanjem, jel po meni? O reakcijama igrača, jel to utiče na vaše, vi vidite prosto kako igrači reaguju kada je neka prirodna i zaista šokirana reakcija ili kada pokušavaju da se isfoliraju jednostavno to je što je. Sa primjenom VAR-a sad taj trend i tu je počelo da se menjaju trendovi, da igrači to treniraju u toku nedelje kako će da reaguju i kako će da se ponašaju. Kako da pređu poligraf, znači to se uči. Da, to je negde, to je sad legitimno, tako. I sad sa druge strane vi imate varijantu da kao donosilac odluka na terenu, sudija treba da bude fokusiran na odbrambene igrače.
jer kod pravi prekršaj podbrambeni igrač. I sad najveći je problem što sudije su najčešće fokusirane na navalne igrače, jel tako? I onda imate pogrešnu percepciju. To je što bi ja rekao outcome. Pa šta je bio income da. Za sve to što se desilo? Da se vratimo na ovu situaciju što ste rekli, ja sam, ajde, i spominio sam... Felix Brih, na njega se mislim. Da, da, taj Felix Brih, da, ali on je negde objasnio tu situaciju da su se dva igrača Švajcarske držala sa Mitrovićem, da se ne ima 6 godina u te situacije. Ispričana priča, ali se stalno vraćamo na nju. Ja sam ovaj kao primer. Ne, na primer, gde kao i Mitrovićeve ruke su bile na igračima Švajcarske. Po onome judo zahvatu od dva igrača gde ga drže, pa ne može da lebdi s tim rukama, negde mora da ih stavi. Sad vi kad vidite krajnju sliku, ako ste fokusirani samo na sliku, da, i on drži ruke na igračima odbrane, ali kad analizirate od samog početka situaciju, to je problem što ja kažem, fudbal nije slika. Ljudi često, i onda se pravi fake ili prevaru, to je, pa ljudi stave sliku. E, to. Znači slika, fudbal nije slika. Ali tako i vama puste na review, zamrznu, stavi slik skade. Postoje kriterijumi, pogotovo ako su serious foul play igre rukom, onda vam stave sliku da bi vi videli da je mesto kontakta. I onda tražite u normalnom speedu da bi videli to, da li je došlo distancije, kako je došlo, kako je ušao u borbu za loptu. I što se tiče igre rukom, to je negde standard gde vi to morate tako da primenjujete. Dobre. Da bi prodali, pazite, posao kojim se sudije bave, najbolji sudije onaj koji najbolje prodaje odluke na terenu. I kako je prihvaćen posle prodaje odluka. I naša negde instrukcija sudijama je uvek instrukcija, ili ajde, i kad razgovaramo o tome, ali po meni, ako nemate dobro razumevanje fudbala, vi ne možete da budete ni sudija na najvišem nivou. Što bi ja rekao, razumevanje fudbala i razumevanje utakmice koju sudite. Jer utakmica se kao živi organizam menja u toku utakmice, i taktike, i ne znam, i kartoni, i sve to, i penali. Živa stvar. Ali fudbal kao fudbal, vi kažete, po meni se promenuo puno. Sad da se ne vraćam i da analiziram brzinu. Brzina je... Imao sam priliku u februaru mesecu da slušam predavanje sportskog direktora Bayer Leverkusena, Danac je čovek tamo, i u Francuskoj sam bio na seminaru, držao je predavanje, gde su imali ne znam koliko kandidata da bi doveli za trenera Xavi Alonso. Xavi Alonso, Bayer Leverkusen. Xavi Alonso je bio kandidat koji sad kad su analizirali negde, ali sa konceptom, idejom i strategijom koji je imao i backgroundom koji je imao, on nije ništa napravio što se tiče trenerske karijere. Ali je došao sa jednim elaboratom i rekao, evo, ovo je moj elaborat. Oni su tamo analizirali, imali su intervjue i najviši nivo menadžmenta kaže, nema problema, ali to je vaš izbor. Vi snosite konsekvence za to. Imate odgovornost, izabrali ste riskantno, ali koje je dalo izuzetne rezultate. I čovjek sad pušta, i za mene gde je negde bilo, kaže, mi možemo da dominiramo u Bundesligi. Ali da ako igramo ovaj sistem u Ligi šampiona, od ozbiljnih ekipa ćemo dobiti po par golova, ili par, onako, izgubit ćemo ubedljivo. I vi sad kad vidite tranziciju jednu iz 5,5 da se postigne gol, to je 100 metara, je li tako? On je pustio trku na 100 metara, svetsko prvenstvo, oboren svetski rekord, i to, i tačno kako lopta ulazi u gol, da, brzine su... Pobednik trke svetskog prvenstva ulazi u cilj. Brzine merene u Bundesligi, recimo u Leverkusenu konkretno, onaj primpong i društvo, imaju prosečnu pik brzine kad imaju sprint na nivou ozbiljnih trkača. 35-37. Sa sudijama iz Bundeslige pre par godina sam razgovarao, pogotovo s pomoćnim sudijama. Njima je Bundesliga spora u odnosu kad se pravi komparacija sa vrhunskim nivom Lige šampiona. Oni kažu, to je spora liga za nas u odnosu kad dođemo na ozbiljan nivo Lige šampiona što se tiče brzine i svega toga. E sad, uticaj VAR-a se promenuo, promenuli su se i odgovornosti drugih članova ekipe u sudijskom timu, ali tako. Jer sad vi imate automatski, poluautomatski offside, crtaju se linije, pomoćne sudije više ne donose riskantne odluke, ali tako.
ranije to bilo riskantno da se donosi, nemate, oni vam posle nacrtaju i to je to. Tako da s te strane njihova uloga se menja, oni treba da budu više involvirani u sam teren za igru, da pomažu sudiji. Sad je to pitanje novo koncepta kako selektovati ljude, a ne da se možda selektuju na četvrtoj ili petoj ligi i gube esenciju suđenja na terenu i dolaze onda tamo i oni su samo kao za aut i korner. Ja sad sa novom primjenom tehnologije gde je na zadnjem klubskom svetskom prvenstvu u Džedi implementirana automatski ofsajd. Da. Znači, automatski ofsajd, to je tek početak koji će se usavršavati i sve to. Užas, utopija. Tako da, vi kad vidite... Distopija. Vi sad kad vidite i pomoćne sudije, oni više nemaju tu strast, ni tu želju da oni budu stalno u trci sa pretposlednjim igračima. Tako je. Oni su stalno u nekom, ono što se kaže, srednje modu brzine, znaju da ako promaše, neko će ih ispraviti. I sad je to negde, ono, mapirano što se tog dela tiče, pokušavaju se generacije koje dolaze, je li realno vi sad i edukaciju sudija od samog starta u ozbiljnim zemljama gde je fudbal zaista ozbiljan biznis, vi već sudije na najnižem nivou počnete da edukujete kroz VAR. Kroz video. Kroz video tehnologiju. Znači, s te strane. Vrlo brzo će biti da će biti to je već... Onda prave generacije sudija robota, bez emocija, bez... Pa ste, vrlo verovatno će biti, mislim, vrlo brzo će biti u zemljama, već se negde i radi to, dele se liste, da ćeš biti, možeš biti samo sudija ili ćeš biti samo VAR. Znači, dele se, to je vrlo teško kombinovati, da si ti jedne nedelje VAR, i još uvek se to primenjuje, neko je samo profesionalni VAR sudija. Realno, ali će biti liste. Jer bez ozbiljne profesionalizacije, to i naš čeka, niko s tim neće da se bavi ovde. O tome se pričalo mnogo godina, ali s tim niko neće da se bavi. Ako je fudbal u Srbiji, na Superligi i na prvoj ligi Srbije, profesionalan sport, je li tako, profesionalne lige, pa vi ne možete da očekujete onda da sudije koje treba da rade i bave se s tim kao iz hobija. Pa to je mnogo ozbiljan ulog, ozbiljan sport, ozbiljna su očekivanja ili ozbiljna je odgovornost da vi sad uzmete i da radite to iz neke perspektive kao to je hobi. Ja tu reč kad čujem hobi, što to znači? Znači, s te strane u mnogim zemljama, da napomenem, aj dobro, i zbog veličine zemlje, u Rusiji su sve sudije premije lige, profesionalci. I asistenti, i varovi profesionalci, i ja varovi, i sudije su profesionalci. Znači, imaju ugovore sa savezima, tako da s te strane, to je za mene negde, a vi ovde u Srbiji, ja se to sećam i ono vreme dok smo mi bili, tu je negde, oko tih taksi, pa onda ste negde se ti onda tu, kao ideš da moliš da li će da podignu, neće da podignu, pa onda se prave neki blokovi, pa ima neko svakog svog igrača, pa se onda ubaci trolu u sudijsko to, društvo, jeli, koji će to negde da informiše, da radi. Tako da to po meni, niko o tome ne razmišlja. Nažalost, oni razmišlja se o sasvim nekim drugim stvarima, jer moram da navedem primjer, na primjer na Kipru kad sam bio, ljudi rade u privatnim firmama, ima utakmicu 7, i ga nazovem pre utakmice, ono kao, jesi se spremio, taktika, ono, ja kažem, ja sam još na poslu. Evo, pečem leba. Ja kažem, 4 sata, u banci radiš, u 7 ti je utakmica, i onda ti očekuješ jedan profesionalni pristup da ti imaš svežinu, koncentraciju za utakmicu. Ali kolika je razlika između honorara i plata profesionalaca i, da kažem, ovih kojima je to hobi? Pa, pazite, za to moraju da se nađu budžeti. To je apsolutno i to nemoj da, pa ako se nađu budžeti za raznorazne stvari, da bi se... Pa nekako je logično, ako su fudbaleri profesionalci, zašto sudije ne bi bili profesionalci? To je jasno, napravite malu grupu sudija i dajete im plate, imaju plus za svaku utakmicu, one match fee, kako se to zove, ali plaćeni po utakmici. Ako vi izađete iz toga i ne ispunjavate to, gubite status profesionalnog sudije, skidate se s liste, više ne možete da se vratite. A kod nas je postojao trend i ajde, negde od septembra meseca ne pratim našu ligu, zato što sam video da opet ide stalno to
skidaju se sudije, vraćaju se sudije, skidaju se sudije, vraćaju se sudije, vraćaju se sudije koji su bili preteča mnogo čega pre 7-8 godina. Znači, ne znam zašto taj sistem onda, po meni profesionalizacija ko se uvede sudija, nek bude 10 sudija za početak. Ili samo koji su na interlisti. Imate ugovore. Tvoj sledeći ugovor važi, zavisi od tvojih performansi koje imaš te godine. Ili potpišeš na 2 godine. Možda se desi loša godina. Ja, to je normalan trend negde da postoji. Ne može da ide stalno gore, ali u principu bez ozbiljnog razmišljenja u profesionalizaciji. Jer vi sad kad bi videli Engleska, Italija, Holandija, Portugal, mislim, možda 30-40% evropskih fudbalskih zemalja uveo profesionalizaciju sudija. Nedavno smo u istom ovom kafiću, kada se igrao večiti derbi, pa smo nas dvojica pričali o tome i sad mi je palo pamet da vas pitam, mi smo... Može još jedna kafa? Može, naravno. Evo ga, Šanker. Mi smo, da potrebim blagu reč, onako razočarani, ali daleko je to oštrije. Ponašanjem, ali to je gotovo svaki derbi, mislim da ste čak i vi bili akter nekih derbija, gde igrači jednostavno opkole sudiju zbog nekakvih odluka, da li su u pravu, nisu u pravu, to uopšte ne ulazim u to. To ponašanje igrača, to je iz derbi, pričamo o večitom derbiju Zvezda Partizan ili Partizan Zvezda, to ponašanje je konstantno. I to ponašanje u najmanju ruku iritira obične, odnosno ljude koji prate fudbal. Kako tome, znači moje konkretno pitanje, Milorade, kako tome, što bi rekli, dohakati i kako stati tome na put i da li su tu nekakve sankcije, nekakve oštrije kazne? Evo, pominjali smo sudiju iz Nemačke, Itriha, koji ima neke predloge da se dele kartoni bez obzira na onu opasnost da tim ostane manje od 7 igrača itd. Šta vi mislite o tome? Pa dobro, nije to novo sad, ne znam da, šta je taj kolega ili bivši da. Kolega izjavio iz Nemačke. U pravilima fudbalske igre je to onako precizirano na vrlo jasan način. Svaki mobbing sudija se mora da se kažnjava sa žutim kartonima. Zašto onda ne kažnjavaju domaći sudije? Pa znate kako, ja opet pričam... 10 igrača ih okolo. Ja opet pričam okolnostima koje su stvorene. Jer ja opet, ako se vratimo na analizu samog početka, sudije su živa bića, je li tako? Sklona, protkana i strahovima i emocijama i ne znam ja, sa raznoraznim substratima ili suplementima. I sad kad vi imate takvu utakmicu kao što je derbi Zvezda Partizan, je li neka ili Partizan Zvezda, da kažemo naša dva najveće, istorijski najveće kluba i po svim kriterijumima. Sad možemo praviti analizu koje već, koje to je sad ono, što je sad, to je sad ono, da ostavimo drugima, ali kad vi pravite uvertiru pred takve utakmice, ili od jednog i od drugog kluba, i vi nemate nikakvu reakciju krovne organizacije, i stalno idu konstantni napadi, i vi nemate nikakvu reakciju, pa normalno da će igrači tako da se ponašaju. Jer igrači kao igrači, nije to samo i kod nas slučaj, ko igra u velikim klubovima, on hoće da pokaže pripadnost, on hoće da se dokaže pred punim stadionom, pred navijačima, da. To je neki trend koji realno nije od juče, što se tog dela tiče. Tako da, opet krećemo na početak, jer vi kad nemate, znate, vi ne možete više držati suđenje kao suđenje i sudijske odluke netransparentne. Vi posle svakog kola morate da izađete i da kažete. Da napravite analizu. Ne da pričate o ocenama, da li će neko biti kažnjen, jer to je protiv FIFA-ine i UEFA-ine konvencije pre svega. Da li će neki sudija... To je stvar, interna stvar. Interna stvar. Ali svaka odluka koja je svako kolo, a ne da se objavi posle 2 meseca. Ili 3 meseca. Ili nikad. Da, ali... Znači, transparentnost negde u svoj toj priči, jer sudija na kraju voli da zna posle utakmice da li je bio u pravu ili nije bio u pravu. Znači, nebitno je sad posle da li će biti reakcija kluba,
Jer ljudi koji posmatraju suđenje kao stručni posmatrači, a to možemo da se tek vratimo na to, pogotovo ovde iz našeg, jer taj deo negde, kroz sistem, kad sam bio negde aktivan, mogu da ispratim na pravi način, i onda imate da sudija posle utakmice i dalje ne zna šta je stav. Zavisi od reakcije. Stav klubova ili stav, šta je, šta je, da li pa stav, do... stav kluba, a onda se to implementira i infiltrira u odluku posmatrača suđenja ili saveza, ili onda savez kaže ne, ne kod nas samo. To je sve naopako. A čekajte ovako, Milorade, znači, 150 puta sam video, radim i on i ja ovaj posao dugo i na stadionu i na TV-u, pročitate sa usana, trener, igrač, kako se obrati sudiji. Doživjeli ste, pretpostavljam, to mnogo puta. Da mi se to dogodi u privatnom životu, na ulici i tako dalje, verovatno bi se upustio u fizički obračun. Znači, taj sudija mora da ima nekakav integritet. Kada mu taj igrač, ili ne jedan, nego petorica igrača nešto kaže, on ovako klima glavom, ne vadi karton, ne isključuje ih. Ko će njega sledeću utakmicu zaštititi? Ponovit će se to isto. Pa, to je jako teško gledati. A ne, ali opet dolazimo do krucijalnog problema. Pa sudije to ne rade, jer znaju da neće imati zaštitu posle utakmice. Jer vi ako niste postavili jasne kriterijume, da neko sad dođe, jer zašto imamo nasilje protiv sudija? To nije samo kod nas. To je u svim zemljama, tu u zapadnim zemljama krenulo. Na grasrucu, jeli? U početnim oni, kako se roditelji ponašaju, dolaze sudije sud od 15, 16, 17, 18 godina. 14, mislim da je 14 u nekim zemljama, da. I onda ti dođeš tamo da vidiš šta će mi ovo. Jer ti negde, znate gde je počeo da se negde urušava sistem pre 7, 8 godina? Jer mlade sudije koje sude neku ligu, treću, četvrtu, petu, imaju nasilje protiv njih. I oni napišu report. I to dođe negde u neki mesni savez, regionalni savez, ili fudbalski savez, neki. Ali je taj bita negde za nešto, i onda se ne pokrene, ili se pokrene vrlo blag disciplinski postupak. Ili se zataška uopšte. Kako te sudi uopšte ostanu? I onda, onda imamo veliki odliv sudija, realno. Jer, pazite, jedan trend u Evropi... Evropsko suđenje sada trenutno, a to je i na svetskom nivou, suočava sa problemom manjka sudija. Znači u Evropi mogu da vam kažem podatak koji je validan podatak. Prošle godine je falilo u Evropi, u celoj Evropi 70.000. Sudija. 70.000 je falilo. Vi imate u našim, sigurno u našim nižim ligama ili ligama mlađih kategorija, gde možda ne mogu sve da se pokriju, jer se pokrivaju s istim sudijama. Jasno. Jer, pazite, vi više, mi se više ozbiljno i ne bavimo, ne samo ovde, kako da nekoga animiramo da postane, ali ovo je, jer nemate, u pojedinim zemljama, kao što su Francuska, Poljska ili, ako imate nasilje prema sudijama, oni se tretiraju kao državni službenici. Službena lica, da. Službena lica. Krivično odgovorni. Odgovorni, kraj. Znači, to su, i tu nema onda posle da se to zataška, ali se ne zataška. U Francuskoj je s tim prvo krenula. I sad, zašto je manjak? Pa evo, ja ću navesti primer. Vrba samo, koji je rasadnik bio sudija, onako negde, uvek smo imali plejadu nekih zadnjih par decenija. Raduman. Isto izvrba se tako. Bradovan Glođović, Beli Vuječić, pre njih Dule Drašković, ne znam, bilo je zaista Dule Drašković, neki od njih nisu ni... Imamo, ja sad trenutno, kažem, zadnjih par godina sam totalno negde van nekih tokova, pa ja sad mislim da u Vrbasu, ne znam da li ima 10 aktivnih sudija. Pa, ali kako... To je trend... Kako ih animirati, što ste lepo rekli, šta vi... Šta proživljavate? Trend, pa ako se ne bude napravila prava regulativa, mislim da će sudije... Istrebljene ćete biti. Pa nije, ali znate kako? Mladi ljudi imaju raznorazne izazove. Mi ono vreme smo voleli fudbal, da ostaneš u fudbalu, da ostaneš u sportu. Oni sad imaju izazova, pa sad možda da se napravi jedna ozbiljna analiza u mnogim zemljama, možda imaju i mnogo manje interesenata što se tiče školica fudbala.
možda to niko neće da se bavi sa tim, ali može da se desi da se reflektuje i na taj način. E sad, vi ako ne napravite pravu regulativu da bi zaštitili sudije kao sudije, ja opet pričam iz sudijskog ugla, jer po meni, ako sudija, mlad sudija, koji ode i hoće s tim da se bavi na jedan čestit i pošten način i nekoga napadne na nižim ligama i on je spreman da to sve napiše i onda te neko pozove i aj kao skloni to, zato što je taj neki, ne znam, moćnik. Ovakav ili onakav, moćnik, jel tako? Tako da... A koliko ih sprečava da se više njih, da kažem, zanimaju za suđenje, koliko ih sprečava to što Srbija nije toliko više fudbalski u sudijskom smislu razvijena zemlja? Pričali smo, može da se dogodi da nemamo predstavnika u sudijskom smislu na velikim takmičenjima dva ili tri puta uzastopno, tako. I koliko to, nekada smo imali i kao prethodna država Jugoslavija, ali i vi ste sudili i svetske, evropske prvenstva i tako dalje, i bilo je tu još vaših kolega, dakle, koliko to može da utiče na ambicije tih mladih početnika u sudijskom smislu, mladih momaka koji žele se bave suđenjem, da znaju u startu da su im male šanse da jednog dana sudi Ligu šampiona ili svetsko ili evropsko prvenstvo? Znate kako, sad pitanje možda se analizira i s jedne i sa druge strane, ali svaki pozitivan pomak ili pozitivan rezultat donosi nešto, što se kaže, na nekoj popularizaciji. Tako, mi sad kad bi se bavili i analizirali uspehe naših sportista, tako, Novak, uspeh, tu deca, tenis, roditelji, jel tako, s druge strane, košarka, to smo znali da ono vrvi od igranja rekreativnog na terenima, kad imamo sjajne uspehe u košarci, imamo ih, Bogu hvala. Ili u rukometu ranije, u futbolu isto, ajde, futbol kao futbol je negde popularan sport uvek kod nas i najpopularniji, bez obzira na rezultate koje imamo, možda bolje u drugim sportovima, ali je futbol uvek futbol. Tako da reflektuje se to sigurno. E sad, opet krećemo na sistem koji treba da se, i regulativa koja treba da se uspostavi. Jer vi imate gro sudija i ono vreme dok smo mi bili aktivni, ja sam imao stalno zaposlenje, tako, u kompaniji u kojoj sam radio, do 2020. godine, dok nisam došao iz Kine i kad sam se opredelio da idem za Kipar, neću da je reklamiram, ali sam bio u firmi Zlatiborac, onako privatna kompanija gde sam imao jednu slobodu, gde nisam imao nikakvih uticaja raznoraznih, da to sad neko može da zove vlasnika ili ne znam nija šta. Sad imate gro sudija mladih koji su nezaposleni, koji su profesionalci. Pa ti u Srbiji ne možeš da živiš od suđenja, na regularan način. Ako imaš porodicu. Ne možeš da živiš u tako. Ako imaš porodicu, je li tako? I onda ti negde tu praviš, po meni, prave se neke greške u početku u koracima, gde ti si se kao sve to bacio. Moj savjet je bio mladim sudijama, moraš da ideš, da imaš dva puta, jedan i drugi. Pa ako dođeš do tog nivoa, onda se opredeliš. Negde sam se ja opredelio onog momenta kad sam mislio da mogu da napravim, ajde, bio sam ubeđen ili lud ili ne znam nija, da zaista nešto može pozitivno da se desi, ali ja se sećam tog momenta, to je bio ta trend u Srbiji, pisanja medija, ugovor u Kini koji sam dobio i tako to, onda su to deca negde, kao mlade sudije, to im je negde bila, da dođeš do toga, to je onako Sizifov težak posao, to su promili. Tako, koliko njiva treba da bežiš? Da ste spomenuli Kinu, ukratko, zašto je propao projekat kineski, kineske lige? Kineski, ja sam negdje se pojavio u Kini na onom piku njihovom, najvećeg ulaganja, i tad je bila najjača liga Azije, sad je apropo toga, sad se to repliciralo ovam u Saudijskoj Arabiji, ali dosta igrača koji se nisu vratili u Evropu, otišli su za Arabiju. Pa jedan od osnovnih razlika je bila ta pandemija i COVID. Oni su onda prekinuli sva ulaganja što se tog dela tiče, zatvorili zemlju, igrači su, ugovori su bili abnormalno veliki, to je bilo nešto, i trener isto, to je nešto bilo nestvarno. Oni su probali na taj način na neke dugoročne projekte da rade popularizaciju, pa su onda hteli i profesionalizaciju sudija, su čak uvodili. Probali su sa sudijama da dovedu iz inostranstva jednog, dvojicu, trojicu, pa polako onda da se taj trend menja. Tako da, to je jedan od osnovnih razloga, nije se primio taj projekat, da li će pokušati ponovo, ja taj deo sad trenutno može da se desi.
E sad, taj trend je negdje u Saudijskoj Arabiji, ali ta strast u Saudijskoj Arabiji, onako, i dok smo bili aktivni, ta strast u Saudijskoj Arabiji ne opisiva na tim utakmicama. Ne pričamo, ali ta strast kod njih, to je to. Da, nešto. Ludnica. Drugačiji mentalitet. Mentalitet jedan koji je... sad da povučem paralelu, pa to je taj deo. Turska, na primjer, je Turska uvijek negdje bio izazov i sad kad gledam utakmice. Kipar i Grčka isto, to je Mediteran, Balkan, imaju tog arapskog malo u sebi. I onda je taj miks negdje to onako puca kao ovaj, stalno je zanimljivo, stalno je tenzija, stalno se nešto pravi. Tako da, to je jedan od osnovnih razloga što je propao. Oni su imali taj projekat do 2030. godine. Kad sam odlazio tamo, bio je predstavljen projekat do 2030. kroz fudbal, kroz ulaganja i sve to, kinesku privredu i sve to. Ali tog momenta su onda totalno promenili prioritete i okrenuli se. A kažite mi, mnogo utakmica ste vodili kao sudija glavni i velika takmičenja i međunarodne gledane utakmice i karijera vam je baš dugo trajala. Je li imate neku ili jednu ili dve, tri, ne mora jedna da bude, omiljenu utakmicu koju ste sudili, koju se sećate rado ili koju ste zbog nečega sećate... Da li je odgovor neoriginalan i to je Kralj Lige šampiona ili možda nešto... Znate kako, svaka utakmica negde nosi svoj neki... To se slažem, evo mene danas svatko pitaju, posle 10.000 prenosa koje ti je omiljeni, ja ću da izvedem dve ili tri. Ali puno opet pričam, mislim da opet ne napominjem to, ne volim puno da se vraćam i ne mogu sad da izdvojim. Stvarno, bio sam onako ponosan što sam bio i učesnik mnogih derbija ovdje u Srbiji, kad se stvarno onako odlučivali i podatak da sam 10 derbija sudio za redom. Bez obzira, par godina nisam bio učesnik derbija zbog raznih okolnosti, ali na kraju svi na kraju negde dođu tamo gde su zaslužili. Tako da, sad kad bi izdvajao utakmice, opet pričam, to je nešto što je iza mene, to je prošlost. Ta prošlost me je dovela sad gde sam, tako da i mene i moje saradnike, jer dvojicu mojih saradnika, oni su uvek sa mnom. Bez obzira gde sam, neko je više uključen, neko je manje od njih uključen i proširujem taj pul saradnika sa ljudima koji su stvarno dolaze iz struke. Imam dva Italijana koji rade taktičku pripremu sudija u Rusiji, koji rade onako taj posao već za nekih 10 godina. Tako da, mene je uvek negde zanimalo i sada kad gledam utakmice, taktički pristup klubova na utakmice, timova, da iz tog taktičkog ugla, mi smo negde, i davao sam puno akcenat na to, izazov je to bio. A ta sad fama, opet da se vraćamo, ja kažem, vrlo počastvovan da sam bio učesnik, jer to je negde u Srbiji, ako nisi bio učesnik najveće utakmice, ne ovde, nego na prostorima bivše Jugoslavije ili na prostorima najvećih i šire, onda nisi bavio ovim poslom. Ispravite me ako grešim, ali vi ste, bio je, kad smo mi bili mali, Milivoje Gugulović, koji je sudio finale Ajax Juventus ovde u Beogradu i vi ste sudili finale Lige šampiona Real. Tad je to, ja nikad nisam upoznao, nažalost, gospodina Gugulovića. Tad je bilo pravilo da zemlje domaćini daju sudije. Mi smo na svakom svetskom prvenstvu za vreme stare Jugoslavije imali predstavnika na svetskom prvenstvu, kao glavnog sudije. Sem 74. gde zbog bolesti. Ali ova naša, i to sam se naslušao tih priča ovde u Srbiji i prethodnih godina, kad ljudi pokušaju da postave pitanje ili povuku paralelu šta je teže suditi, vrhunski, evropski futbal ili svetski ili naše domaće takmičenje. Tu su dve nemerljive kategorije. To nije isti sport. Znači, s te strane, u taktičkoj pripremi, u brzini, o ulogu, o važnosti, odgovornosti, o svemu tome. Sad, kad to neko hoće, ko nije bio učesnik toga, to hoće negde da devalvira ili da da na značaju ili da valorizuje nešto što je... Ja poštujem taj deo, ali to su dve stvari koje zaista ne mogu da se mere. Tako da se vratim na početak pitanja,
ne mogu sad da sad izdvajam neke utakmice. Neke odluke i dalje preživljavam, da vam budem iskren, karijeru sam završio... Koje, na primjer? Četiri godine, pa mnoge, na primjer, ne znam, ali dolaze mi u glavu, na primjer, ne znam. Prvo svetsko prvenstvo, kad smo otišli u Brazilu, onako neiskusni, nismo imali ni jedno veliko takmičenje za nas. Pa smo imali tu utakmicu gde se naprala fama između Argentine i Irana. Pa ne, mnoge stvari mi prolaze kroz glavu i mnoge odluke. Ja sam nekako uvek emotivno preživljavao te odluke, ali sam gledao iz tih odluka da naučite. Jer u sazrevanju fudbala mladog sudije, on mora da greši. I sad, u tim greškama, da li će on da raste, ili će ostati na nivou, a vi kad ostane na nivou, normalno padate dole. Tako da, to je nešto neka... Vi ste sudili dva svetska prvenstva, tako? Da, sudili smo dva svetska prvenstva. 14. i 18. 14. i 18. Euro 16. Bili smo i na posljednjem kupu konfederacije 2017. kad je prvi put bila primjena VAR tehnologije na FIFA-inim seniorskom takmičenju velikom. I... negde smo opet upisani da smo 2018. sudili finale Lige šampiona, poslednje finale bez primjene VAR. Bez VAR, da. Bez VAR. Ima toliko stvari što bi... Ja bi sam pitao svašta. Kojim igračima je lako, svoje teško, klubovima i tako dalje. Te neke vaše rituale, emocije kroz koje prolazite, ali ćete doći još jednom u naš kafić, morate. Da pričamo ti malo, onako da kažem, o ovim banalnim stvarima, ali pošto će Fajran tu skoro šolja, naravno. Šolja, pa da pripremimo kvizić. Vi ćete se potpisati gde god. I ja polako da vas uvedem u kviz. Da vidim da li će ostati neporažen. Da vidim. Nisam baš neki u kvizu. Nema veze, nije ovo ništa komplikovano, da vidim ovako. To je najgore kad kažeš nije komplikovano. Da. Evo, ovako. Ja sam golman. Saša Ilić. Znam se da sam pogodio. Počeo sam, bio sam u školi Manchester City-a, ali sam prvi klub imao isto kao i Jürgen Klopp. Mainz. Dobro, ne znam. Dalje? Treba da se pogodi ko sam ja, odnosno koji sam golman, jel? U ovom slučaju sam golman, već sam rekao da sam golman. A bravo, ne mogu da setim imena. Znači... Jel bio učesnik finala Lige šampiona 2018? Sudio mi je Milorad Mažić. Kako se zove? Čekaj, to je znači Liverpool Real? Jeste. Gde ste, u Manjcu bio, iz Manjca, ne znam, Šali, Liverpool. Pa bre, kakva blokada, plav, lep, dečko. Jeste, jeste. Žena mi je voditeljka čuvena italijanka. Karius. Karius. O, Bože, mili. Ajde, ne rešimo. Au, kad je. Ti si Karius, ne rešimo. Ne, dobro, da. Ne rešimo. To ovako neka bude, kad ne bude Milorad su računama ko moje pobjede. Kao i uvek. Karius. Loris Karius. Pa kakve greške. Mišao ti se setio sudija finale. Kakve greške čovjek pravio. Pitanje prema što je Milorad krenuo da, pitao sam te sledeći kvrk, ali to je to. Ali to šta je čovjek. Strašno. I posle toga mu se karijera raspala. Milorade, lično, a mislim da govorim Gojkovo ime, ja sam prepun poštovanja prema vašoj profesiji, zaista imam i neke drugare koji su sudije, koji nisu došli ni blizu na vaš nivo, ali koji su mi pričali sve šta su preživljavali u životu, u karijeri. Tako da, mislim da ste pre svega hrabar čovjek. To najiskrenije mislim i svi koji se bave vašom profesijom, tako da samo da vam kažem hvala puno što ste bili ovdje kod nas i da ćemo se družiti još svakako. Hvala što ste bili, kafa nadam se da je bila dobra, a prosudite kakva je kafa bila. Kafa je bila i želimo vam puno uspjeha i tamo gde ste trenutno, a i ovdje nadam se da ćete se vratiti i dobiti vremenom funkciju ili nekakvu ulogu s obzirom na vaše kvalitet i iskustvo da pomognete u tom segmentu u kojem ste najbolji. Znate kako, hvala vas pre svega na gostoprimstvu i na pozivu. Rado ću se odazvati ponovo. Povratak u Srbiju je
neizvesan ili moram da kažem male su šanse, jer gradim karijeru u sasvim jednom drugom pravcu, tako da mislim da moja karijera se odvija u sasvim sad pravcu koje teško mogu da se vratim u Srbiju. Saradnja koja je sa krovnom organizacijom FIFA sad krenula, u narednih par godina će biti sve jača i jača, tako da što se tiče neke pomoći srpskom fudbalu ili suđenju, nadam se da će se negde prepoznati ovo što smo danas razgovarali, ali poučen iskustvom koje imam iza sebe, mislim da će naići na mnoge kritike, zato što su se možda neke stvari rekli koje ljudima neće prijati, ali će pokušati da to svedu na neku, što se kaže, uličnu raspravu, što bi rekli kod mene, ja kažem, volim mesto u kojem živim, onu pječarsku raspravu, jer kompleks problema koji postoji u suđenju, ne samo ovde, nego i u mnogim zemljama, ali nisam se možda dotekao još stvari koje sam hteo da kažem, jer mnoge stvari smo u esenciji izgubili od sportskih radnika, što se tiče sudijske struke, nema više interesenata, svi se gledaju neki interesi, nažalost nemamo više ni čist koncept ili posmatrača suđenja, to sad kad bi ušli u taj deo ili što bi ušli u strukturu sudijske organizacije, tako da biće prilike da razgovaramo, tako da... Tamak, sledeći put kada dođete, opet ovako malo na... Hvala puno na pozivu, da. Kraći boravak, da raščlanimo još neke teme. Pa ima tema. Ako imate sada nešto što bi dodali slobodno... Pa pazite da vam kažem, jedna od osnovnih stvari, gde smo možda negde, kad ste vi rekli, zašto ljudi nisu prošli ili zašto neki trendovi novine nisu prihvatljivi ovde, ili zašto se ne prepoznaju na pravi način, je jedan iz prostih razloga gde ljudi neće da izgube svoje pozicije, ali ja opet pričam o struci iz koje dolazim, strukturalno ili konceptno suđenje kako je postavljeno ili taj sistem bitiše 50 godina i taj sistem, mnoge stvari, fudbal, ako hoćemo da vidimo da li su se mnoge stvari promenule, to je promene, najveće promene su bile u IT industriji u fudbalu. Ja to mogu sad da kažem, IT u biznisu, jeli, i u fudbalu, kao sportu. Vi imate sad kod nas još uvek taj neki regionalni zastup, pa onda liste posmatrača. Za mene je poraz, na primjer, kad pravim analizu ranije, ne verujem da se to promenulo, gde vi imate više od 50% posmatrača na Superligi ili na Prvoj ligi koji dolaze sa liste pomoćnih sudija. Su oni možda podobni za taj deo, ali ni u jednoj krovnoj organizaciji u UEFA ne mogu da budu sudije, da predložite sudije koji su bile pomoćne sudije. Ako pređemo na rukovodstvo regionalnih saveza iz struke iz koje dolazim, to je vrlo upitno. To su ljudi koji nisu prepoznati uopšte u svojoj branši dok su bili aktivni. Njima se daju zadaci, valjda, što se tiče selekcije, edukacije, delegiranja ili svega toga, da bi možda imali neke privilegije u svoj toj priči. Tako da, taj sistem koji je onako učmao, star, vrlo spor, je negde, po meni, ako se taj sistem ne bude prepoznao, ali koliko vidim i dok smo bili aktivni ovde, to nikog nije zanimalo. Taj deo, bez obzira, niko te novine, ono suđenje kao suđenje, mi smo svedeni, nažalost, struka u Srbiji, sudijska struka je svedena na potkusurivanje. Znači, sad u toj raspodeli nekih funkcija delegatskih, ne znam nija čega, regionalnih, onda vi to najlakše potkusurivate sa sudijama, kao daću ti jedno mesto, dva, tri, što se tog dela tiče, i sad ko je negde jači u svoj toj varijanti, on može da izgubi, bez obzira na kvalitet. Tako da, ako se ne budu postavile zdrave osnove, bojim se da će ta
devalvacija ili kako god, krenuti jednom i dalje stramputicom gde na kraju ne znam gde će biti ovaj, gde će biti. Ja sam puno o tome razgovarao, jer Nemanja je čovek pre svega fudbala i ima izuzetno zdrave rezone što se tiče fudbala kao fudbala, i on je, i njegov projekat je bio da ponudite rešenje. Sad, vi kad se pojavite kao neki novi, oni vas odmah pokušaju da ponište, a gde si bio, šta si radio, diskuse neki otvori, uvek su ovi aktuelni koji dolaze to da rade, da bi za sistem bili odbrambeni mehanizam. Puno sam s njim, pošto i on, ajde, manje više nije bio negde možda upoznat sa nekim stvarima dok nije malo zašao u taj deo, ali jedna od osnovnih stvari, opet se vraćam, ogledalo svakog saveza je suđenje. Znači, to je dnevna politika ili nedeljna politika. Tako da, mnoge stvari koje se ne budu rešavale i ne budu se menjale vrlo brzo, bojim se da sad je kasno. Sad je kasno. Znači, trebalo je juče da se uradi. Pa trebalo je mnogo ranije, mnogo ranije. Ne i prošle godine neke stvari smo morali da modernizujemo. Da se modernizuju, funkcionisanje da se modernizuje, bitisanje ili ne znam ni ja, ili realno ne postoji, mi sad opet pričamo o najvišem stepenu takmičenja jedne zemlje, da seminar sudija i u moje vreme traje 2 ili 3 dana. To je nemoguće. Pa kako je to, mislim, ne razumijem šta je, ne razumijem, dođemo, istrčimo, uradimo testove i kao spremni smo. Pa fudbal se menja rapidno. Znači, na nedeljnom nivou se fudbal menja. I sad kad gledate utakmice, posle par nedelja, ekipa se adaptira, posle 6 meseci imaju sasvim neke druge varijante, akcije, ne znam nija, nove igrače ili tako to. Tako da, pristup, nadam se da će neko nekad prepoznati, ali... Pa eto, zato vas i želimo. Ovo je ona situacija kada Šanker hoće da ide kući, već treba da preda pazar, a gostima je lepo, atmosfera u kafani dobra i to je to. Je li ovo dovoljno? Da, ali Milorade, mnogo vam hvala što ste bili kod nas u kafiću i evo, već sada želimo da, kad budete mogli, opet dođete. Da, hvala na pozivu, onako, rado ću se odazvati ponovno. Fajrenci.